Da, manče, najkrupniji kadar koji imaš. Ima neki ono baš, da. Vidite, prazna stolica i sada vi mislite, ja neću da slušam, Luka će sada priča 3 sata, bla, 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 bla. Međutim, imaćemo i Kuzmu, Kuzma koji se javlja od kuće, a doći će nam i Marko Vlahović, tako da će ovo biti jedno zaista specifično izdanje. 134. podcast sa Lukom i Kuzmom, koji će biti prilično onako slavljenički s obzirom na to da su i Zvezda i Partizan pobedili, tako da vidim da se prozivate već u četu, ali dajte malo da iskuliramo i da uživamo u pobedama srpskih timova u Euroligi. Partizan jako dobro pozicionirana, Zvezda posle ovakve pobede protiv Makabija, sigurno sam da će ponovo da uđe u seriju dobrih rezultata. Sledi pauza u Euroligi i na najbolji mogući način su jedni i drugi odradili ovo kolo pobedama u gostima, tako da nadam se da ste zadovoljni. Prvo izvinjenje svima onima koji su, recimo, kada smo ranije stavljali one polove, pa su, izjašnjavaju se kao da navijaju za nekog trećeg, dakle i svi naši prijatelji iz regiona koji možda nemaju takav odnos prema Partizanu i Zvezdi, samo nas razumite da mi jednostavno uživamo u pobedama srpskih timova. A da vidimo gde nam je Kuzma. Kuzma, Kuzma, javi se. Pozdrav svima. Dva poena. Sa Kipra dva poena za pesmu Eurovizije. Sa Kipra, mora uvijek Kipar, a? Da, da. Gde si, Kuzma, šta radiš? Reci ljudima kako si. Šalju ovde sirupe za kašalj, šalju paracetamol, pun studio ovde. Da, da. Brinu svi za da. Tebe. Dobro je, dobro je. Ali temperatura je potrebala i danas, pa rekao da ne rizikujem, iako smo dosta blizu. Ali rekao, mnogo je pametnije da ne jurim tamo i da možda nekog i tamo zarazim, ovako još dan, dva i nadam se da će sve biti u redu. Osim te temperature nema drugih simptoma, ali prosto dovoljno je hladna napolju da bih se uopšte izlagao. Bilo kakve aktivnosti, pratio sam ovo sve što se dešavalo, bila je burna nedelja o kojoj ćemo ti i ja sad pričati pre nego što pričamo o utakmicama, onda odgledao sve ove utakmice i onda kada ne radim u studiju, onda lakše pogledam više utakmica odjednom i pogledam neke detalje koji su bitni, interesantni ili u najmanju ruku čudni, tako da je ovo bilo jedno dobro veče što se košarke tiče i uspeha dva srpska kluba koji dalje idu u nekom svom pohodu, jedni već među osam u ovom trenutku, drugi koji ovom pobedom jednostavno najavljuju da dolazi možda bolja forma i neki lakši raspored i da vidimo i njih u ovih prvoplasiranih osam. Kuzma, šta imamo ja i ti da najavimo danas? Imamo zaista i neke jako lepe vesti koje smo i ranije priželjkivali i da će se desiti, ali hajde, hoćeš ti da otvoriš sa tim šta smo radili ovih dana zajedno sa našim trećim musketarom. Da, najvažnija stvar koja nam se desila to je da je zaživeo sajt, i to zahvaljujući Velji. Velju ne poznajete, ali ćete ga upoznati sigurno jednom prilikom. Čovek koji je to osmislio i pomogao nam da to u jednom rekordnom roku napravimo. Sajt je prostog naziva lukaikuzma.rs, kao i sve što je jednostavno vezano za ono što smo radili, tako da se na njemu nalaze i gomila nekih slika, tekstova, blogova i naravno proizvoda koje prodajemo. I sad ako ste se pitali one donacije koje ste onako velikodušno donirali i koje stižu od početka našeg rada i sve to u što su uložene, eto rezultate, uložene su upravo u to i moćemo da se malo zbližimo sa gledaocima kroz te proizvode koji su vrlo interesantni, dizajnirani upravo od strane Velje i to sve ima dosta onako smisla i ukusa, tako da posetite taj sajt, najćete svašta interesantnog, mislim da ćemo ga, da ćemo stalno dodavati nešto novo, a naravno ko ima neki predlog za bilo šta, uvek je dobrodošao, valjda ste videli da kad god predložite nešto dobro, mi to pokušamo da sprovedemo i u delo, tako da veliko hvala što ste nam dali taj motiv da to uradimo, a onda veliko hvala Velji što se toliko založio, a onda i veliko hvala za prvih 6 narudžbina u protekla 2 dana. Vrlo smo onako veseli po tom pitanju u smislu da se i tako nešto dešava, a kažem dešava se iz prostog razloga što već godinu i nešto se zajedno družimo, pričamo i unapređujemo ovaj podcast i meni se čini da je svakim danom sve bolje. Da, dakle ono što bih ja hteo da kažem to je, dakle, sada će Vanja da stavi u live chatu link lukaikuzma.rs
To je dakle naš sajt gde imate i blogove, imate svašta, ali imate i taj shop o kojem smo pričali dugo i ono što ja, Velje, Kuzma nismo stigli da konkretno pričamo, ali eto, ja mislim da, da će naravno i Kuzma i Velja podržati da jedan deo, dakle svega toga što kupite, jedan deo te neke zarade prihoda ide u humanitarne svrhe, to ćemo se još dogovoriti oko detalja, dakle to jeste nešto što nas čini srećnim, znate koliko smo uživali kad god svi zajedno učestvujemo u tako nekim akcijama, tako da eto da znate da na taj način pomažete. Uglavnom će to biti humanitarna akcija da se pomogne deci, uglavnom i u našim opisima imate dakle te aktualne akcije, tako da evo vidite sada taj sajt, tako vanček, oni vide to, mogu da kliknu, tamo imate shop, tamo imate tekstove, tamo imate sve te lepe stvari koje je uredio Velja, treći musketar, mi smo na Viber grupi tri musketara, Velja je musketar sa najviše posla trenutno i sa najvećim mačem, dakle on je glavni od nas trojice što se tiče organizacije svega, tako da pričat ćemo još o sajtu, a takođe Kuzma imamo da najavimo još nešto što su ljudi koji nas prate na Instagramu mogli da vide, a to je šta što će se desiti ovog vikenda i to smo dugo čekali i to smo dugo najavljivali. Šta se dešava? Ne znam šta se dešava u nedelju u 21 na nacionalnoj televiziji. U nedelju 21, da. Čuveni duel, taj duel kad su shvatili da smo prejaki zajedno, pa su morali da nas razdvoje u tom kvizu koji se zove Ja volim Srbiju. I eto, Luka i ja, boga mi predno 3-4 meseca. Mnogo toga se promenilo. Ako ne više, a? Ili 5-6, da. I mnogo toga se promenilo tada. I tada smo bili negde onako u razvoju, a sad mislim da smo za jedan stepenik iznad i nekako se sve lepo poklopilo, tako da sa nekim rastom gledanosti ovog podcasta, eto prilike da pogledate nešto, da shvatite da imamo i malo mozga i da nešto znamo. Shvatili ste vi to već, verujem, ali ovo je bila izuzetna prilika da se malo igramo i da eto, uz neverovatne ljude, neverovatne energije Neleta Karelića i brata Dragana, je li tako beš? Sin Dragan, uvek ja brat. Kuzma Dragana Vukanovića uvek zove brat Dragan, to je nevjerojatno. Uvek nepogrešivo, da. I ovo je bilo zaista interesantno, a pritom Luka i ja na suprotnim stranama, to se ne dešava često. Tako da, eto, pogledajte u nedelju od 9. Mislim da će biti zanimljivo i da vredi pogledati. U krajnjem slučaju, mnogo ljudi je prošlo kroz taj kviz, svi su se lepo zabavili, tako smo se ja i Luka lepo zabavili i zaista mislim da smo se čak i dostojno prezentovali. Tako je i to, dakle možete da gledate na RTS-u 21 čas u nedelju, ja mislim da je repriza 6 dana kasnije, dakle one naredne subote, a taj promo i tu najavu možete vidjeti i na RTS-u, ali možete vidjeti i na našem Instagramu. Možete nas podržati naravno kroz PayPal, Patreon i ove donacije tokom samog četa, ali sada imate dakle i shop Luka i Kuzma na sajtu lukaikuzma.rs, tako da sve u svemu, eto, možemo da se pohvalimo da imamo sada i sajt. Vidim da ovde mnogi od vas spominju NBA i zaista svašta se desilo večeras i o tome ćemo pričati na kraju. Pričat ćemo sa Markom Lakovićem koji će uskoro doći u studio, tako da Vanček će danas da odmori zato što je on umoran. Ajde, iskoristimo Marka koji takođe prati NBA ligu i dosta toga radi na sajtu sport kluba vezano za NBA. Kuzma, ovde te pitaju što ne nosiš naš duks, što ne možeš gavez da ti bude bolje i takve stvari, tako da pojasni ljudima. Mažem se. A duks je zato što sam se malo znojio danas, pa da baš ne moram da oblačim novu duks, obzirom da sam u nekom takvom stanju već nekoliko dana, pa čekam da sve to prođe. Imam ovde brdo majica i različitih proizvoda, tako da, čekaj, idem jedan, evo ovde, opa, gledaj. Gde god se okrenemo, ja op, vidio. Op. Op. A? Vidio. Opa, bat. Luka i Kuzma sa svih strana. Kažu ovde da nam malo koči sajt, ali to je zato što je sad svih ovih 2000 ljudi u isto vreme ušlo, tako da ovo je vjerojatno je zato. Rešili su baš da ga obore večeras. Oni i svi Kinezi su ušli. Imate blog gde možete da čitate i moje i Kuzmine tekstove, izbacivat ćemo s vremena na vreme, dakle svašta. Vidim da komentarišete ovde naše slike i da komentarišete zaista kako to izgleda, drago nam je ako vam se sviđa. Ako vam se ne sviđa, onda nemojte da uđete. Vrlo jednostavno, tako da sve u svemu, da. Kuzma, da pređemo na stvar pre nego što imaš još nešto, ajde.
Da, imam još nešto, a sad mi otišao. Da, imam još nešto. Teo sam da počnem sa da, jedna stvar je, nemam telefon sad sa sobom, pošto u njega gledam, tako da mi ne zamere svi oni koji obično pišu, pa ja obično odgovaram, prosto nisam u mogućnosti to da radim. Zato što nemam, ne mogu da prebacujem sad kompjutere u dnevni boravak, svi spavaju. E, Kuzma, pa imam ja, ne brin ništa, sam mi reci, treba da skinem Instagram na Play prodavnici, tako, i daš mi šifru i završili smo, tako. Ne čujem te dobro. Ne, pa onda priči bez veze. I da, to sam teo da kažem, da nemam telefon, da mogu da komuniciram sa gledalcima. A druga stvar kojom sam ja teo da počnem ovaj podcast, ne računajući, nadajući se da će i Partizan i Zvezda pobediti večeras i da će to biti jedan dobar podcast, je ipak nešto što mi je ostavilo gorak ukus ustima, a to je utakmica Borac i Cibona. I ja sam time hteo da počnem ovaj podcast, bez obzira što nije mnogo logično, ali u suštini jeste. I jeste samo iz jednog razloga, mislim da ćemo o tome pričati više u ponedeljak, možda ćemo imati prilike s nekim i da pričamo na tu temu, ali ono što mi je upalo u oči, to je činjenica da neko ko prijavi da je toliko desetkovan, da nemaju doslovce 6-7 igrača, pa se primeni pravilo sa Uleba, se pređe na Fibino, da je i 7 dovoljno, pa odigraju neki momci koji nisu još igrali ABA ligu, i ta utakmica bude tako neizvesna i tako dramatična i pokaže svu neku draž košarke. Moje pitanje je kako je moguće da nema nikakve reakcije srpskih klubova. Dakle, ne zanima me šta bi rekla Liga, nego jednostavno da neki srpski klubovi stanu iza svojih kolega iz Čačka i kažu, ej, ne može da se igra zato što će ta neka skupština ljudi koji su tamo izglasati da ako Zvezda i Cedevita mogu da igraju u nekom momentu, mogu sigurno da igraju Borac i Cibona. Pritom, Borac i Cibona može da se desi da je mnogo bitnija utakmica i za jedne i za druge nego što će to biti i Zvezda Olimpija. Prema tome, zaista neverovatne stvari koje se dešavaju u košarci i koje moraju da smetaju. Ja ne znam da li postoji čovek kojem to ne smeta. Toliko sam poruka dobio u prethodnih 2-3 dana da to spomenem, tako da sam se zato i rešio da krenem odatle, ali se zaista nadam da ćemo u ponedeljak imati s nekim da pričamo pa i na tu temu. Da, dobro, pojasnit ćemo malo situaciju, ali mislim da je to sve nekako u drugom planu i da možda čak neki koji bi trebalo to da znaju ni ne znaju šta se tu konkretno dešavalo, tako da prilično je dublji taj problem, ali apsolutno mislim da treba da pričamo o tome i da na takve stvari skrenemo pažnju. Ali Kuzma, moramo da pređemo na Zvezdu, kada dođe Marko, sačekat ćemo naravno da odradimo ovaj deo što se tiče Crvene Zvezde, pa ćemo onda pričati i o Partizanu. U svakom slučaju biće ovo još jedan sadržajan podcast, imamo na kraju i da odradimo one fantasy lige, odnosno tabele. Formirali smo, dakle, svi zajedno i NBA tim, i Euroligaški tim, i Eurocup tim. Moramo da pričamo malo i o Eurocupu, tako da biće ovo dug podcast, ali Kuzma, ajde da počnemo naravno od ovoga što je najaktuelnije. To su te pobede Zvezde i Partizana. Ajde reci mi prvo, kako si ti ispratio utakmice i da li ti bilo čudno, koliko dugo nisi gledao Zvezdu u Euroligi od kući? Jel bilo situacija da si možda ranije nešto... Jako, jako retko. Isto, morao sam budem nešto bolest. Pretpostavljam. Mada se to meni dešava često. Mislim da par onih utakmica pod koronom, da kad nismo radili, onda smo gledali od kuće. To je ta sezona kada smo u studiju, u Pioniru, kada smo u Pioniru bili pod maskama, pa nas ima dvojica, pa ti je neprijatno što si tamo, pa ako pričaš malo glasnije, uznemiravaš onog što izvodi slobodno bacanje. Tako da, da, taj period je bio takav i evo sad, posle 100 godina da gledam utakmicu, s tim što imam prilike da gledam i Partizan, pa i druge utakmice, naravno, menjao sam dok je to imalo smisla, onda je Partizan ušao u jednu sigurnu utakmicu, Zvezda je uspela da prospe sve ono što je mukotrpno gradila, sva sreća ne do samo kraja. Jedan kuriozitet u dopisivanju sa određenim prijateljima preko Instagrama, naravno žale se na početku utakmice da li će biti snage, da li Zvezda može, ja kažem sigurno Zvezda ih razbija, 3 razlike, i ne mogu ti kažem koliko sam srećan što sam pogodio ovaj rezultat. Posle svega viđenog moglo je se završi u oba pravca. Porazan je indeks korisnosti koji je na strani Zvezde. Velika je razlika da toliki, da ta takav razlika u indeksu korisnosti bude, a da jedna ekipa pobedi i ne bude blizu što se indeksa tiče. To je neverovatno i eto, kako statistika može neke stvari da prevari. Mislio sam da je sve gotovo, iako sa Makabijem nikad nije gotovo i
uživao u tri četvrtine Nedovićeve igre, koji je od prvog momenta delovao kao neko ko hoće da reši ovu utakmicu, i onda ja moram da se zadržim na njemu zato što je odigrao majestralnu partiju tih 30 minuta, a onda dolazi onaj moment kada se vidi da on nema strpljenja da završi utakmicu. Naime, nikad nije radio kao neko ko je to morao da radi, ko je imao obavezu da završi utakmicu. I videli smo neverovatne odluke koje prosto kose se sa zdravim razumom, ali Zvezda uspela da pobedi, i to je jedino što se pamti iz ove utakmice. Nekoliko puta, ne jednom, nekoliko puta Ivanović bio u krupnom planu i vrti glavom, jer ne veruje šta se dešava, i potpuno mogu da razumem neke stvari zašto tako reaguje, jer neobjašnjivo kako je Zvezda ničim izazvano prosipala svoju prednost. Milion puta smo rekli da će to nekada im se obio o glavu, jednom im se obilo, možda i dva puta, ali evo sad ih je malo i sreća pogledala, i na kraju treba reći sigurno završnica i sigurne penaldžije i sigurni Vildosa, koji neko mi je pokazao na kladionici da je pao tiket zato što nije pogodio Vildosine poene, znači. I ja sam pitao da li postoji na kladionici Vildosin rezon, znači od 0 do 0,1. Ne više, samo da nekada šutne, kad mi pomislimo da će on stvarno da šutne, ono stvarno se desi baš ono što smo pomislili, a ne uvek suprotno. Odigrao je jako lošu utakmicu, što se za jednog vođu ekipe i za jednog igrača koji ima mnogo veći talenat nego što je to uradio večeras, ali i njega je sreća pogledala, i u krajnjem slučaju znalo se da ako dođe do penala završnice, lopta ide na njega ili na Nedovića. Mislim da je bilo potpuno podjednako, međutim, kažem, jedino što je bitno, to je da je Zvezda pobedila. Drugo što je bitno, ako nemaš nešto me pitaš u međuvremenu, pošto je malo čudno ovako pričam, a obično kad te vidim krenemo da menjujemo mišljenje. Ne, pazi, kada si ovde onda volim da te prekidam namerno, ali sad kada si tako daleko onda ne mogu, ali sad moramo da skrenemo pažnju da je došao i Marko Lahović, zadovoljan, srećan. A kad pre je došao, je. Kao Kuzma kod kuće, tako i Marko sa prenosa direktno, dakle svi zadovoljni, svi srećni, ja mislim da je ovo zaista jedno veselo veče. No, nisam odrio, ali sad će dođe meni neko ovde, da radimo dvojice. Da, sad ti dođe Darko tu, znaš. Pa da, sad ću navatam komšiju prvog. Prvo komšiju ću opozovem da nas bude dvojica. Marko, dobrodošao. Hvala. Znam da si žurio, ali trenutno smo u ovom sektoru kada pričamo o Zvezdi, ali ajde, samo nam reci tvoj utisak. Ja ništa nisam pratio, sad sam video da su Nedoviću dali neku tehničku . Da li su klupi, tu ljudi ovde komentarisat će to i Kuzma, ali eto, taman sad možeš da čuješ Kuzmu. Kuzma, kao i obično, ima detaljno sve što se tiče Zvezde. Trenutno smo stali kod Nedovića. Kuzma, je li ti okej da se zadržimo malo na Nedoviću, zato što mislim da je zaista zaslužio, toliko smo pričali o njegovoj lošoj igri, pa je sada vreme da ga malo i pohvalimo, ali meni se čini da to nije mnogo drugačija igra od Nedovićeve igre na koju smo navikli, samo da je sada počeo da pogađa šuteve. I da je to možda ta razlika, da jednostavno ono što ranije nije ulazilo, sada ulazi. A takođe bih hteo da te pitam i možda se nadovežeš, koliko su mu tih pet ili šest trojki koje je vezao protiv Goke u ABA ligi, koliko su mu pomogle da podigne samopouzdanje i da očigledno da kod njega nema neke sredine, ili ubacuje sve ili ništa ne može da pogodi? Sigurno da jeste, jer je otvorio utakmicu sa velikim samopouzdanjem, 2-3 šuta koja nisu bila ni malo laka, naročito onaj preko Colsona koji je ušao kao kap. On to vidi da ulazi, kretnja mu je takva i dovoljno govori koliko je siguran. Ali upravo različitost utakmice u odnosu na sve što smo gledali Nedovića sada treba da počne u četvrti četvrtini. Dakle, sve ovo smo navikli da gledamo. Nedović je imao ovoliko poena veže i u Panathinaikosu. Nije ovo za nas iznenađujuće da on može da saspe neki 20 poena dok si rekao keks. Ali odgovornost u igri, kada on treba preuzme, kada je Zvezda potpuno izgubila konce, u jednom trenutku Zvezda ima pet penala, Makabi nema ni jedan, svi pričaju kako sudije ne sviraju, a niko ne ulazi u reket, svi obilaze oko reketa, prema tome ne znam kako bi uopšte neko mogao da svira faul i zašto bi ga svirao. E, tu treba bude glavna snaga on, da uzme loptu i da kaže ajde sad sklonite, sad ću ja da napravim nešto što ima smisla. Dve, tri lopte u aut, dve, tri lopte u bunar, i ako se sećaš ko menja celu situaciju na terenu, Vuka Mitrović onim fintom uručivanja i daje koš sa dvokorakom sa trojke. Prema tome, meni je drago da je Nedović u punom samopouzdanju,
ali sam želeo da vidim da li je to utakmica koju će onda dovede od početka do kraja. Jeste vodio od početka, jeste bio glavni igrač, jeste sve zavisilo od njega, bio je solidan i u odbrani, ništa tu nije nagoveštavalo da može da suđe ovako neizvesnu završnicu, ali onda odjednom kao da se sve to srušilo i mnogo sreće i neke zasluge za tu sreću treba je zaslužiti. Pre svega, vraćam se sad na nekoga koga sam mnogo pa kritikovao, to je Dobrić, koji je pogodio onu loptu, ništa na lepše nije bila izbačena. Onaj rolling, da, onaj rolling na kraju, ništa lepše sa lepšom mekoćom, ali do tada je sve bilo prilično mekano i onda je i to ušlo. Tako da to su u suštini ključni poeni koje je on postigao, da ne govorimo o Mitroviću koji se sam borio i nadskakao celu odbranu Makabija. Uvek volim kada je Kuzmić u igri, jer mi to donosi neku sigurnost, pa makar samo da vrati onu loptu Nedoviću što je izlazila iz koša. Dakle, Zvezda je imala izuzetnih 30 minuta da je pokazala da može bukvalno da igra s kim god treba na bilo kom terenu. Kako se to prospe u 10 minuta sa neverovatnim talentom spolja, sa Ivanovićem koji možda nije opet u najboljoj, najsjajnijoj formi, ali je pogodio neke šutere, što je nevažno, imao 5, 6, 7 asistencije u jednom momentu. Kako se izgubi, kako dođe do te bezidejnosti da nema zaista niko da prodre, da napravi neku drugačiju akciju. Svi primaju loptu na 8 metara od koša, kako god se uzme timeout, isto to gledamo. Tako da, veliki napor svih igrača je pre svega bio potreban da se ovo pobedi, da se ostane u igri, da se ne poklekne pod sjajnim Boldvinom koji je odigrao partiju života. Sva sreća, oni imaju onog, isto imaju momka koji nije baš sasvim prisutan. Četvorka, što je šutno trojku. Gerald Martin. Najpametniji potez. Afroamerikanac ili... Kad je bio sam šutno trojku? Ne, jevrej. A možda je Amerikanac, samo bre. Ma on je što je šutno trojku. Nije Sorkin, ne, Sorkin. Ima još jedan što je ušao samo malo, popalio trojku. Rafi Menko. Tvoj Menko. Pogodio moj Menko. Pogodio dozdo obruč, jebate. To je fantastično. Znaš kako si hvalio Rafija Menka na europskom prvenstvu? Da, kada je rekao si Rafi Menko je odigrao fenomenalno Menko moment. Pa to je bilo na evropskom, pusti me sad evropskom. Protiv Srbije, da. Onda su neprijatni. Zaboravio si. U svakom slučaju, ono što je Darko rekao u prenosu je fascinantno, da su najlošija defanzivna ekipa što se skoka tiče. To je zaista poražavajuće kada pogledaš kakva tela imaju, a doslovce kogod je hteo da skoči za loptu u napadu, on je i uzeo. Skinuli su igrači Zvezde neverovatan broj lopti, sačuvali ih, spasli, svako je odradio neki svoj deo posla i kažem, žao mi je što ta utakmica nije završena bez stresa, jer bez stresa ideš u sledeću utakmicu potpuno rasterećeno. S ovim stresom ti sad moraš da analiziraš kako je moguće da 10 minuta si mogao da prospeš sve. Dolazi Alba, igra prilično sličnu košarku, moraš da ih malo umrtviš kao što je Zvezda umrtila, pa na Makabi pa igrali protiv njih tu jednu igru koja je Zvezdi odgovara. Kad god je Makabi imao taj kraći napad, a lopta bila kod Boldvina, to su bili koše, i kad god je tu loptu uzeo neko drugi, to je bio dovoljno dobar rizik, neka uzimaju. Kako zoveš što ste pitao na T, pa smo zaključili da je Martin čovek spaso Zvezdu u nekoliko navrata, znaš, prosto ima pokojni Boško Đokić ima jednu fantastičnu stvar, znaš. On je igrao pressing i onda je govorio igračima da priđu, da niko ne sme da diše. Onda je prišao jednom igraču i rekao, a ti ovog tvog malo pusti. Sad on kaže, pa zašto ako igramo pressing? Pa kaže, on treba dobije loptu, on misli da je sam, pa će on nešto da uradi, kaže, a najgori je na terenu. Tako mi je izgledalo da kada Boldvin nema loptu, da ideja Makabija ne postoji, i tako se tako i izgledalo u velikoj većini utakmice, ali on je majestralan, odradio je veliki deo posla, postigao nevjerojatno broj poena i nedovoljno, jer je podbacio jedino mesto sa kojeg ne podbacuje su linija slobodnih bacanja, a on ih je promašio 5. Da, sad kad pominješ Boška Đokića, malo samo da se zadržim tu, ja i Boško smo imali zaista jedan divan odnos, jedno vreme smo bili neverovatno bliski i zajedno smo se dogovorili da on piše onu legendarnu kolumnu u Danasu sa Njofrom i sa Njofra Pavilnjski, još nekim likovima, i pokojni Boško je bio velika legenda, čak je dolazio na neke moje, ja organizujem basket, ono 3-3 da igram sa drugarima tog tipa i kažem da ću biti tamo, i onda on dođe i iza drveta se sakrije i gleda. Bio je to onako prilično težak period i za meni, za njega. On je bio nezaposlen, ja sam bio nezadovoljan tamo gde sam radio, ali eto, to nas je nekako zbližilo i mislim da je njegova kolumna zaista onako
Fenomenalno. Značila ljubiteljima košarke, onim pravim ljubiteljima košarke koji su znali nekada da čitaju između redova. I eto, pre sada već čini mi se da ima 3 godine, dakle pre korone je umro Boško, ovaj, iznenada, tako da sećaš da kada smo počinjali da sam ja hteo da napravimo jedan specijal da ga se prisetimo, međutim eto, nikada dotle nije došlo, možda u nekom trenutku i dođe. Kuzma, što se tiče Zvezde, pitao bih te, nekoliko stvari bih vezao. Rekao si da je 30 minuta bilo dobro, pa da je onda u završnici to malo uznemirilo navijače, ajde tako da kažem. Mislim da svi navijači Crvene Zvezde i svi oni koji su pratili utakmicu su grickali nokte i tresli se do posljednjeg trenutka, ali zar nije to možda pozitivno da Zvezda neke mečeve koje je gubila u posljednje vreme na taj način, pa ako uzmemo i duel proti Partizana, još neki duel u Euroligi, način na koji su dobili ovaj duel, da su kao i Partizan u jednom trenutku izašli iz te neke krize, pritom pojedini igrači poput Nedovića koji je naravno proradio, protiv Dobrića koji je pogodio taj šut sa 1-3 razlike, poput Mitrovića koji je takođe imao neke lošije partije, zar ovo sve ne bi trebalo da podigne Zvezdu u narednom periodu kada se praktično i rešava pitanje da li će igrati u play-offu i da li će se boriti za play-off. Ja mislim da ovo je možda najbitnija pobjeda Zvezde u Euroligi, možda godinama unazad, u smislu da su izgubili i verovatno bi ih svi otpisali, pitanje koliko bi oni verovali, ovako se sada potpuno menja situacija, kako god okreneš. Tako je, potpuno si u pravu, ja i mislim da ovo jeste najznačajnija pobjeda i negde kad smo pričali o prethodne tri koje Zvezda je izgubila plus ove dve, ja sam govorio 3 od 5, pa sam onda došao na ideju da možda i ova jedna protiv Makabija plus Alba, to bi dalo 2 od 5, ali pobeda u Tel Avivu ti uvek daje samopouzdanje da igraš bolje i jeste velika pobeda Zvezde sa šansama da nastavi dalje da se bori za plasman. Da su izgubili, matematika još uvek postoji naravno, ali to je već neka druga priča i mnogo teža. Potpuno si u pravu, najvažnije je da je Zvezda pobedila i sa tim stvarno sa osmehom mogu da se vrate, ali ti ne bi primetio, niko od navijača ne bi primetio manji doprinos ovih igrača koji se spomenuo da je završeno 7 razlika i jedno je mirnio i završnici. Dakle, samo ne mnogo lopti u bunar, samo ne mnogo nerezonskih šuteva, samo ne nekih početničkih stvari koje ubijaju ekipu i kažem, Zvezda se fantastično izvukla iz svega toga s obzirom kako je to išlo i da je faktički jedan otvoren šut delio Zvezdu od opet jednog užasno teškog poraza, jer pitanje je kada da su izgubili ovu utakmicu, kako bi se uopšte oporavili za tu neku dalju i mnogo težu matematiku. Prema tome, najvažnije je da je pobeda stigla, da je pobeda stigla, što pokazuje da Zvezda može da igra konkurentno na gostujućem terenu, to je pokazala i nekoliko puta u toku ove sezone, čak mnogo više puta od kad Ivanović tu nego na domaćem. Pa prema tome, sa velikim samopouzdanjem moraju dočekati u naredne 2-3 utakmice koje mogu da potpuno promene sliku. Ne mogu da znam tačan raspored svih ostalih klubova, ali bit će tu sigurno i okršaja koji će Zvezda ići u korist. Svaka utakmica sledeća, to nije floskula, svaka sledeća utakmica je najbitnija i sada posle ovakvog jedne pobede, ja mislim da Alba treba da bude potpuno jedna mirna utakmica u kojoj Zvezda mora sebi da omogući jednu jednostavniju utakmicu, ne sa mnogo drame, već da pokažu jednu svoju sobnost, jednu snagu na domaćem terenu, iako ni to neće biti lako. Te ekipe koje su otpisane trudit će se da nekom zagorčaju život, nemaju neku lošu tradiciju sa Zvezdom, pa će pokušati da nastave i tu da nešto poremete, ali kako je sad stanje stvari u odnosu kako te dve ekipe igraju, zaista mislim da bi da Zvezda mora da bude favorit pred svojim navijačima. Ta druga pobeda bi eventualno promenila sav pristup, to bi onda već bilo dovoljno za februar, a onda svi ono što gledaju i kažu dolazi Kampaco, sad ne znam šta ljudi očekuju, kad dođe Kampaco svi popadaju mrtvi i Zvezda se prošeta i 9 od 9. Ne ide to tako, tako da će tu biti određenih problema sigurno, ali slažem se da će to biti jedna jaka spoljna linija koju moraju da popune ovi igrači koji su danas iznali ozbiljan deo posla. Pre svega mislim na Kuzmića i Mitrovića, Petrušev mora jače, imao je fantastičan moment, opet na ovoj utakmici onda neke drastično loše izbore šuteva. To sve mora da vodi računa, jer on treba da izrasta u odgovornog igrača, ne da izrasta u igrača koji možda šutne i levom i desnom rukom u bilo kom trenutku na utakmici, nego jednostavno to budu konkretnije stvari. Prema tome,
bilo bi traumatično, izuzetno traumatično da je Zvezda izgubila ovu utakmicu i ne znam kako bi se oporavili. Ovako je jedna dobra atmosfera sa svim kritikama koje moraju da čuju od trenera Ivanovića, koji ja mislim da još uvek priča. Ako mene pitaš, ja mislim da on još uvek priča o stvarima još u slučionici, jer neverovatno je šta se dešava. Kuzma, ajde malo, uvijek pričamo o suđenju, evo ljudi ovde traže da prokomentarišeš tu tehničku klupi, ali generalno ja i ti pre nego što je počeo podcast, pa kada smo malo ćaskali ovako, pričali smo o tome da su danas sudije bilo okej, okay. Čak i Marko, čini mi se da na onom duelu između Partizana i Bayern nije bilo nekih problematičnih odluka u toj meri da bi uticale na bilo šta što se tiče meča, toka ili bilo čega. Pa i meni se ne čini, ili ne, sad ne mogu da se setim, ali... Da, čim ne primećujemo, to znači da je dobro. Pa, ili pošto su obe ekipe pobedile onda, da. I tek onda... Jest. Pa nas baš briga. Da, ja mislim da u Menoram ali, i Vtakim Areni većina koji su navijali za Maccabi, mislim da imaju ovaj žalbu na sudije. Ali, jel znaš šta mi je koleginica Aleksandra Divojević skrenula pažnju? Šta? Alberto Baena, jel znaš ko je? Neki, to je, dakle, kad je bio prvi Final Four Evrolige u Beogradu, on je bio u organizaciji Final Four, uopšte tad nije bio ni priči sudijama, on je bio kako smo mi imali one komentatorske pozicije u Pioniru tada iza hale, on se sve vreme tu motao nešto, neću reći da nam je donosio vodu, ali šta god da nam je zafalilo, njega smo cimali, daj izjavu nekog igrača, ajde, pitaj ovo ono. On je danas sudija evroligaški, ja mislim da mu je bila druga evroligaška, to mu je bila druga evroligaška utakmica i mogu reći da su imao jednu neku zamerku, ali nije ni važno, sad Partizan pobedio. Tako. Eto vidiš, kakav put Alberta Baene od do nosača vode do evroligaškog sudija. Nije samo donosio vodu. Ne, šalim se, naravno, malo. Ne. Donosi i sokove ponekad. Da. Ali šalno stranu, Kuzma, je li imaš neki problem sa sudijama, ti znaš tako da se vežeš za neki moment, ta tehnička klup i verovatno je usledila neka opomena koju možda nismo videli. Znam da su svi bili zapanjeni u jednom trenutku i to je mogao da bude jako bitan poen u onoj završnici. Dakle, definitivno nešto što je moglo da utiče na ishod utakmice. Ali generalno mislim da nije bilo domaćinskog suđenja za Maccabi, posebno u toj završnici, i da čak oni možda imaju više razloga za nezadovoljstvo nego u timu Zvezde. Zaista ne znam. Pokušao sam da gledam i da vidim gde bi tu moglo da bude nešto na šta bi oni imali prigovor. Veliki broj faulova je bio od strane Zvezdinih igrača i to je legitimno. Ne bih ulazio u neke odluke koje su donete, zaista nisu remetile celu koncepciju igre i nisu naudile ni jednoj ni drugoj ekipi, osim te dve stvari koje su mi više fenomen nego što su uticale na igru. Prva je ta tehnička klupi, iz prostog razloga što mi se čini da kao da niko ne shvata, nego ti ljudi koji donose odluke kao da zanemaruju da je to sport pun emocije i strasti. Znaš, i sada ti nekoga da svedeš da što je skočio sa klupe, ja razumem da je on opsovao nekoga ili da je rekao nešto sudi, ali ako se on okrenuo nešto i veselio se, ne znam kome u tom trenutku moglo to da naudi, a jednostavno ako hoćeš da bude njih 10 koji sede i svi zevaju jednu tačku, mislim da ne dobijamo mnogo time, sport gubi. Ne treba gledamo robote, treba gledamo neke ljude sa emocijama i zna se kada se ovaj pretera u svemu tome i zna se kakve su konsekvencije. Ali ovo je bilo potpuno besmisleno u prilično bizarnom momentu kad Zvezda brani, osvaja loptu i sad ja bih sve razumeo da to bio neki prigovor na nešto što se Zvezdi nije dosudilo, dakle da je Zvezda izgubila loptu, pa onda reakcija stupe, pa ti onda daš tehničko ovako. Neko je dao tehničku što se ovaj poradovo, što je odbranjena osvojena lopta. Neverovatno. I druga stvar koja mi je ušla u oči, ima i treća, da ne bude, da ne zamere, svi oni koji navijaju za Maccabi u Srbiji, znaš, pošto ima i takvih, koji onda kažu da treba da budem objektivan i da kažem sve, pa ću reći. Druga stvar koja mi je zasmetala je zašto na Dobriću nije momentalno kao prva odluka bio nameran faul, nego je gledan snimak. Zato što ako nešto napraviš leđima okrenut čoveku i uhvatiš ga za ruku, više bi volao da su oni sudili nameran, što je bilo na prvo viđenje, uopšte nisam morao da vraćam film, a u naknadi da shvate da možda nije bio. Ovako je delovalo kao da je tu nešto poklonjeno, a mislim da nije, mislim da je bilo sve potpuno čisto po pravilima i onda dobio je zvižduke sa tribina. Da je kontra, dobio bi aplauz i onda bi to delovalo kao dobra sudijska odluka.
I treća stvar za koju, da, ima tu primedbi, to je taj treći moment, posljednji moment kada Baldwin izbija loptu u Vildosiju. Slažem se da sa našeg ugla i kamera kako snima, ta lopta kao da zaista kao da je pogodio loptu i da je ona otišla, sad ne vidim da li od Vildosije na noge otišla u aut, ali je izuzetno brz pokret bio. Izgledao je, on nije bio namera da izbije loptu i sudija je bukvalno stajao tu. Tako da na odsečnost tog pokreta mislim da ga isprovocirali da je svirao. A stvarno mislim da je pogodio samo loptu. Evo, stigli smo do 500. lajka, tako da krećemo prvi free bet. Da, nismo čak ni pozvali za lajk, ali eto, kada stignemo do 1000. Imat ćemo drugi lajk u vezi Partizana, odnosno drugi free bet. A prvi free bet, pošto smo već pričali o trojkama Nedovića, kada je šutirao, koliko je šutirao, pa kada je šutirao loše, pa smo i to malo potencirali, ko prvi danas odgovori koliko je Nedović šutirao za 3 poena, koliko od koliko, dobit će prvi free bet u iznosu od 1000 dinara i šalje to na lukaikuzma@gmail.com. Kuzma, da li je Zvezda danas naterala Makabi da igra loši, zato što je ovo verovatno najslabija partija Makabija ove sezone u Euroligi pred svojim navijačima? Koliko je uticalo možda to što je Lorenzo Brown navodno trebalo da igra, pa je neki sat vremena pred početak meča ipak odlučeno da ne igra? Koliko su te neke stvari uticale, zato što ovaj Makabi zaista nije delovao kao ekipa koja je strah i trepet na svom terenu, ali da li ima do Zvezde koja je pre svega dobro otvorila meč sa onih 0-5, pa je imala i dosta dobre periode u prvom poluvremenu, da su oni jednostavno ubacili ovaj meč, odnosno ovu utakmicu, u svoj ritam koji im odgovara? Znaš šta, imati seriju na gostujućem terenu od 9-0, 10-0 i 9-0 nije lako. Dakle, apsolutno je Zvezda tu kontrolisala time što im je dozvoljavala neke stvari, zatvarala neke vrlo bitne momente u njihovoj igri. Kad nema Lorenza Brauna, koji ipak jeste, nevjerovatno, ali jeste, alfa i omega ovog tima, to onda preuzme Baldwin koji je vrlo jednosmeran u smislu, ne asistira, on igra čovek maestralno, on je skorer, ali od njega nismo videli baš ni jedan pas da je usledio bilo gde. Odigrao je izuzetnu partiju, međutim nije imao ko to da prati. Svi ovi ostali su sporedni, kažem ti, sećam se Martina tog iz prve utakmice koji daje koš kada pada u step backu, on daje trojku, danas promaši ceo objekat potpuno sam. Nisu to neki igrači koji osim što imaju imena svoja, znaš, pa to lepo zvuči, pa ti sad kažeš ovaj, pa kažeš onaj. Nisam vidio nikakvu hemiju, nisam vidio da neko voli da pravi faul za nekog drugog, nisam vidio da se neko podmeće, nisam vidio da se neko gradi, nisam vidio da neko skida loptu, nisam čak vidio neko da se posvađa, a oni gube 16 razlike, niko ne reaguje. Tako da ne vidim ja neku naročitu hemiju, kao što nisam ni očekivao da vidim u ekipi Makabija, iz prostog razloga što je to 12 igrača od ove sezone skupljenih, pa i ne mogu da imaju hemiju sve i da hoće. I prosto iskreno ti kažem, meni je fantastično što su tu gde jesu, s obzirom da ja nekako doživljam da je ovo ono što bih ja očekivao od Makabija. Naravno, mogu da me demantuju i da odu u top 8 i da prebiju nekog tamo, ali ajde, živi bili pa videli. Međutim, Zvezda je otvorila utakmicu dovoljno smireno, najbolji mogući način, birali su izuzetno dobre pozicije za šut, pa je onda to malo stalo. Međutim, onda je opet napravljena serija od 9-0, pa je onda malo stalo, pa se držalo na distanci, pa onda 10-0 i tako dalje. Tako da jeste, u pravu si, Zvezda je tu odradila dovoljno dobar posao, Makabi se nije snašao ni u čvrstini, ni u bilo čemu drugom. I jedino što krivim za jedine igrače, to je za tu četvrtu četvrtinu, što su jednostavno sami pobegli iz reketa. Doslovce, evo, ko može da vrati tu četvrtinu, sve lopte, sve kretnje su daleko od koša, svi koji prolaze kroz reket, svi beže ka lopti i svi dolaze na neki nivo od 7-8 metara i tamo pokušavaju nešto. Nigde nije bila ni jedna druga kretnja, nigde nije bilo ubacivanje u reket u tom periodu, što ne valja. Ne valja zato što Zvezda kada je u reketu, onda to ima smisla, ima i dobrih akcija. Video si u ostalom sigurnu akciju koja se nikad nije desila, verovatno nikad ni neće. Kuzmić do Lazarevića, Lazarević mu vraća i polaže. Znaš, to su neke stvari koje su izmislili jer se razumiju, jer se igraju, jer to sve neko funkcioniše i to je negde i prava snaga. I žao mi je što nisu tako više poena dali, jer očigledno da tako nešto može da prođe. Pričati o snazi Makabija, sećaš šta smo pričali njima od predsezonu, ti imaš ono, kad počneš sa Elem, pa kažeš jedan ovaj nadimak koji daješ ekipama. Ne verujem da su baš toliko loši, ali činjenica je da bez Lorenza Brauna, koji se profilisao u takvog igrača, i to je misterija, ali moramo da složimo da jeste tako,
da mnogo nedostaje organizaciji. Da, Lorenzo Brown je potpisao do 2026. i mislim da je to dobar potez za ekipu koja se onako stalno menja tokom leta. Dakle, oni će verovatno pokušati nešto što su radili sa Wilbekinom, a to je da jednog igrača ekstra klase zadrže dugi niz godina u timu i verovatno će biti... Da menje. Šta da? A ove ostale će da menje. Pa verovatno, da. S tim što, vidiš, ali samo 11, da, da. Samo 11 ove sezone. Da. Kuzma, s obzirom na to da nam je Marko tu i da znam da ti imaš temperaturu i dalje i da tvoji ukućeni moraju da spavaju, lagano bi privodili ovaj deo Zvezdi kraju, ali hajde da te pitam, prvo da kažem da je Matija, ali tako, Vančeki, svi vidio, Matija je dobio free bet, Matija šalješ na lukekuzma@gmail.com maxbetov ID. Kuzma, ono što sam hteo da te pitam, šta znači ovo za Zvezdu u nastavku sezoni i da li očekuješ da će sada ova pauza prijeće sigurno, ali da li prvo očekuješ da će Zvezdi, da će Zvezda igrati kup i generalno u narednih recimo mesec dana, ajde da ipak da se ogradim pa da kažem ovaj period dok se ne vrati Campazzo, šta možemo da očekujemo od Zvezde? Pa neka nemušta objašnjenja su data, da li su se svi zadovoljili time, pa više nisam ni video da ima nešto posle toga što su se oglasili pojedine instance u košarci. Ništa novo, ja se zaista nadam da će Zvezda igrati kup, mislim da bi to opet bio još jedan presedan koji ne vodi ničemu. Volao bi da taj događaj prođe najbolje moguće, volao bi da se tamo sastanu. Ja mislim da se Zvezda i Partizan sastaju u polufinalu, ako sam dobro ispratio, što je onako poseban kuriozitet, ne dešava se često, ali eto, desit će se ovaj put i da to prođe u jednoj rasterećenoj priči, jer sada, za razliku od svih prethodnih sezona, i Zvezda i Partizan znaju da taj kup može da odvede ekipu u nekom drugom pravcu, u smislu da se previše potrošiš, a da dolaze utakmice Evrolige, da se neko povredi, da se bilo šta loše desi, da se jednostavno ta forma podigne baš za tu utakmicu, a slede mnogo važnije, tako da u tom trenutku taj kup koji dolazi nije baš najsjajniji i mislim da bi jedna i druga ekipa zbog svojih uloga koje imaju u ovogodišnjoj Euroligi morali malo nekako i da vode računa, koliko god to glupo zvučalo, ali ne dešava se često da obe ekipe budu tu gde jesu u ovom periodu i da mogu da da konkurišu za top 8. Činjenica je da Partizan faktički jeste u top 8 sad na tabeli, naravno ima još dosta da se igra, a činjenica je da je Zvezda korak, makar taj jedan korak bliže, jer ovo da nije pobedila bilo bi ozbiljan korak unazad i teško da bi se ikad ostavio. Na tome, sve to će imati otežavajuće neke okolnosti po sam kup ili kup po Evroligu, a pritom još uvek ne možemo ni da načisto znamo kakav je raspored jednih i drugih, šta ih čeka odmah posle kupa i tako dalje. Ja mislim da je Zvezda je Alba, je li tako? Zvezda dolazi Alba, tako Partizan. Fenerbahče, Partizan dočekuje Fenerbahče, pa onda igra protiv Alba isto kod kuće. Da. Da, znači Partizan dočekuje Fenerbahče. Dobar raspored za jednu i za drugu ekipu. Naravno, ne treba ih sada gledati gde su na tabeli, a ne treba ni gledati kakve su ekipe, igraju promenjivo jedni i drugi, međutim uraditi nešto od ovoga što je urađeno večeras i protiv Alba i protiv Fenerbahčea. Ja ću samo još da se osvrnem na dve stvari. Prvo da se setim Boška Đokića, kad ti ga već spomenuo, pošto je danas nevjerovatno, ali moj drug Neša Andrić mi šalje jedan Boškov citat koji je fenomenalan, i kaže, dobar igrač ima mnogo mana. Kaže, a loš samo jedno, on ne zna da igra. Znaš, tako da Boškove su te neke priče genijalne potpuno i treba ljudi koji manje znaju o njemu još uvijek mogu da nađu njegove te kolumne na internetu, pa neke se malo obrazuju i neka vide kako je neko izmislio čitav alter ego Njofru Paviljonskog i kako to funkcioniše fenomenalno i koliko tu ima dobrih poruka između redova. A s druge strane, još da ne ostane Marko sad ovde da čeka da ja završim ovaj monolog, ali da kažemo Partizanu, prebacivo sam i gledao sam one vrlo bitne momente, gledao sam Partizanovo vođstvo u prvoj četvrtini, pa je to Bayern stigao, međutim u jednom momentu kada sam video kako se stvari odvijaju, koliko čvrsto igra Partizan odbranu, dok se privikao na onu pa malo čudniju odbranu sa Bongom koji leluja, on stoji malo kod keca, malo kod dvojke, malo kod trojke, svima smeta. Malo čudniju odbranu sa malo čudnijim Bongom. Oni Bonga je najspecifičniji igrač, ja mislim, u istoriji svega.
Da, nevjerojatno, on stoji na kecu i čuva kec i onda se nekako zavotio, dođe kod petice i podjednako čuva peticu, pa onda malo iđe na trojku i sve to je, sve to je dosta zbunjujuće bilo po Partizan, zato je, zato nije išla razlika toliko, iako sam mislio da su onako silovito krenuli, pa pomislih ja samo da ne krenu silovito, pa se pa izgore, pa da ono, klackalica onda se smanjuje do kraja. Međutim, ne, držali su i do poluvremena i posle toga kad sam vidio da je to sve otišlo uz, uz jednu prilično sigurnu igru i u stvari šta ti je najsigurniji pokazatelj kad jedna ekipa ostane na 45 poena u nekom momentu i to traje i traje tih 40, nikako da odu na 50. Prema tome, izuzetna partija, čuo sam Željka Obradovića da kaže da je bilo mnogo bolesnih igrača, čime je ovaj triumf još, još važniji. Papa Petru nije uopšte otputovao, tako da ovaj, to donosi opet jednu novu težinu, ali eto, sad zamisli sa tim, ako, ako je utakmica utiče na to da se oni sada leče, a dolazi kup i tako dalje, treba, treba biti obazriv, zato što retko su naši klubovi igrali na tri fronta, bar dva u isto vreme retko, tako da sad treba vidjeti i izvagati, a svaka utakmica se računa, a svaki trofej je bitan i ja ne volim da minimalizujemo taj kup. Otprilike ne vodi niku, niče, nigde. Pa ne vodi ni kup kralja nigde, ali je prestiž. Ja, postoji 50 godina, tako i ovaj kup postoji od 45. pa je lepo imati ga u vitrinama. Nažalost, kup je izgubio smisao, pošto je fora bila da neke male ekipe jednog dana dođu do tamo, pa onda imaš u engleskom futbolu imaš onaj moment kada se tu pošalje na teren neka treća, treća ekipa Manchester Uniteda, pa otprilike savladajte ako možete, ako ne možete, bit će veliko iznenađenje. Tako da daje tu neku draž, ali ta draž kao i mnogo toga u košarci se nekako izgubilo kod nas. Sve manje draži, sve više nekih čudnih stvari, ali večeras ono najvažnije, da li neki nije bio u pravu i da je Zvezda pokazala ponos. Tako je, da, malo si pojasnio taj naslov. Kuzma, koliko ti je bilo čudno da radiš iz tog ugla ovaj podcast, svoj podcast iz svoje kuhinje? Najčudnije mi je što pričam, pa ne znam da li sam preterao, a, ovaj, a shvatam da, da je komunikacija nemoguća da ti sad nešto kažeš. Klimom ja glavom. Pa, mi, pa ne vidim ti glavu, ali ovaj, vratit ćemo se u normalu koliko čim pre. Eto, uspeli smo i ovako nešto da izvedem, iako sam ja zaista želeo da dođem ovaj danas, ali opet sam se probudio s temperaturom, onda nisam išao u studio Sport klubu, jer me Marko juče zvao i rekao, znači, kakav si studio propustio, Kuzma? Znači, kakav je studio bio? Gledao sam ga malo, no pa znam. Pa ne, kad, sve kad novo, ne, nova scenografija, sve novo, znači sve, sve promenjeno u odnosu na Ljubiće. Da. Kuzma, evo ja ću reći sada pa ću nastaviti sa Markom da pričam o tome, ali ja mislim da zaista treba da uživam u ovom momentu. Dakle, ako se setiš gde su Zvezda i Partizan bili i neki prethodni godina, pa čak mislim i na te neke sezone Zvezde gde nisu bili blizu play-offa, da ne govorimo o Partizanu koji je bio toliko daleko od Euroligi, a kamoli da bude konkurentan u jednom ovakvom takmičenju. Dakle, ovo je zaista jedna sezona i moment u kojem treba da uživamo. Meni sad deluje nezamislivo, zamisli da je jedan klub, jedan od ta dva kluba u Evrokupu i da igra možda protiv Šljonske ili protiv Kluža, bez namere da podcenim ove timove, ali mislim da su Zvezdi i Partizan zaista digli ovo na, na, na neki ozbiljan nivo i zaista ne mogu da kažem hvala, ali s jedne strane i čestitke ljudima koji su, koji su to omogućili, koji god asu i na koji god način, znamo da se svašta dešava i da za neke stvari čak i nemamo objašnjenja, ali eto, ljudi koji, koji se bave nekim stvarima sigurno da, da, da su sada došli do nekog, ne mogu da kažem vrhunca, ali Zvezda i Partizan igraju protiv najboljih timova u Euroligi i ne samo da se nose sa istim, već ja zaista verujem da će jedan i drugi tim ići u, u top 8, a tamo je sve moguće. Partizan je trenutno u bolje pozicije, ali kažem, mislim da bi umesto da se prepucavamo i da vodimo ovde neke lokalne ratove, da bi trebalo da uživamo zaista u ovoj apsolutno antologijskoj sezoni u Euroligi i to, to je to što se tiče tog momenta. Ti znaš da ja stalno potenciram koliko je ova sezona svima nama bitna. Da se zahvalim samo Ivanu Jovanoviću na donaciji, a tebi Kuzma da poručim da što pre ozdraviš, da nam dođeš u ponedeljak i evo za kraj, šta imaš da poručiš ljudima koji ovde prate, ima 3154 čoveka u lajvu i pritom da kažem da Kuzma sada kada se odjavi neće završiti svoje učešće u ovom podcastu, nego će se malo verovatno posvetiti vama na Instagramu i odgovarati na vaše pitanje. Tako, Kuzma? Da, hoću, ali pre toga moram da kažem nešto što mi je na duši. Ajde. Imate vremena. Imaš 38 sa 4, ajde. Da, ne, slušaj. Prva stvar, da, da, da sam fasciniran brojem navijača koji su bili u Vikinu, jeste Minhija, nije daleko, da se razumemo, ali svejedno, ono je bio
je bila domaćinska atmosfera i svaka im čast. Drugo, za one malobrojne u Tel Avivu, isto su ih negde našli fenomenalno, jer su sa toliko emocija, hteli ne hteli, morali su toliko emocija, pošto ja verujem da im nije bilo dobro na kraju utakmice. I da konceptujem koliko je to dobro kad imaš podršku, makar toliku, u jednoj areni koja je poznata po spektaklima koje pravi. Kažem, Minhen je malo bliže, pa je sigurno i dosta ljudi odavde otišlo, a verujem da su to ljudi koji žive i rade u Nemačkoj. To mi je prva stvar. Druga, da se desila jedna ogromna tragedija i eto, nismo je spomenuli, nažalost, zašto pričamo o košarci i pričamo o nečemu lepom, ali to se desilo u Turskoj i Siriji i zemljama, i taj zemljotres koji je odneo mnogo života će uticati na košarku. I sad pogledaj, opet se nalazi jedna čudna situacija pred čelnicima Evrolige, ona se odražava na sport. Najvažnije je tamo da što manje mrtvih bude i da se ljudi nekako vrate životu i da ako mogu nađu još više preživelih pod onim ruševinama, ali de facto utiče na sve sfere života, pa će uticati na sport. Niko ne zna koliko će trajati ovo odlaganje i kakve će to onda dodatno probleme stvarati u odigravanju mečeva, tako da se i sa te strane komplikuje. Eto, na primjer, ti kažeš da dolazi Fener u Beograd, da li će oni moći da igraju ili neće, ili samo na domaćem terenu neće moći da igraju. Sam Bog zna šta je tu, kakve će rešenje biti, i to je još jedna strašna okolnost, strašna tragedija koja se opet, kažem, prelila i na košarku. I mnogo mi je žao zbog onih žrtava i gledam one potresne snimke, pošto eto, nisam išao nigde pa sam to gledao, zaista strašno i potresno. I treća stvar koju sam htio ti kažem, mnogi navijači su pisali i rekli su da su srećni, ako si ti srećan što je ovaj momak iz Denvera otišao, a ja verujem da jesi. Da, srećan sam, ali sam generalno nesrećan zbog toga što je Denver odreagovao samo na taj način. Doli su Bryante koji je korektan, ali pričamo negde oko 3 sata ću, kada možda i Mark ode kući, ja da ostanem sam s kamerom i da kažem svoje mišljenje u nekih sati 45. Čekaj, samo ja nešto prokomentarišem. Kuzmo, jesi video Lebrona što je dao 38.000 i koji poen? Yes. Ali je pobedio utakmicu? Mi. Ja kad sam video da je izgubio, poludeo sam. Juče sam legao u krevet i juče sam shvatio da on nije pobedio tu utakmicu. Da, jeste, OKC je dobio. Da on da je slavio, mislim slavio, ono, raspoloženje je top. Znaš, sve, u slačionici se... Ali pazi, izvini, neverovatna sličnost. Pritom je utakmica izgubljena koliko, 3 razlike? 3 razlike, 133-130, ali neverovatna sličnost između tog meča i Bryantovog meča. Ima, u smislu ima i poznati sve, ali je Bryant dobio taj meč i dobio ga je sam protiv Jute, njegova posljednja utakmica kada je dao 60 poena. Ali meni to čak ne baca toliko senku na ovo što je zaista istorija, ali da je utakmica jako bitna jeste, zato što Lakersima sada svaka pobjeda je... To se radi, nije pritom im je Oklahoma da su Lakersi sada direktan, tako je, Oklahoma im je sada direktan onako konkurent za plasman dalje. Kuzma, nikako da odeš, ali ajde prokomentariši malo još Lebrona Jamesa. I imaš posle ovu našu novu rubriku koju si uveo, tako? Da, imam još nekoliko stvari. Ajde. Prva stvar. Izašao je fantastičan mime. Džabar sedi i kaže, pa ja kad sam postigao taj rekord, ja nisam izgubio. Tako, tako da, to je novo Markovo odlična fora. Druga stvar, a druga stvar koju sam teo da kažem je, vidiš šta mi radiš. Rubrike. E, sam izdošao do rubrike. Nisi, da. Ne znam što da si teo. Ajde, nema veze, zaboravit ću ovo drugo što sam teo da kažem, ali nešto jesam hteo. Javit ćeš nas opet na Skype. Javit ću se, da. Rubrike. Sad prekidamo, trebalo je na kraju, ali pošto ja idem, sad ćemo da ih uradimo. Fantastično mi je bilo kad mi se javio jedan momak i rekao da je zbog našeg podcasta gledao Tri Amigos. Tako da će Luka danas preporučiti jedan film. A javio se još jedan momak koji je kupio autostoperski vozič kroz galaksiju i počeo da čita. Nadam se da će mu se dopasti, a to je razlog zbog kojeg ću ja preporučiti knjigu i album. Da, nisi ljudima rekao, dakle, od danas uvodimo rubriku da ćemo prilikom svakog podcasta da preporučujemo, dakle, tri stvari. Film, album ili pesma i knjiga, ali tako? Kuzma je danas zadužen za knjigu i za album. Izvoli. Tako je. Knjiga neka bude Poslednja nova godina od Nikola Amanitija. Ko voli
crni humor, zaista je majestralan. A što se albuma tiče, šta me inspirisalo, znaš, kad god otvaram ove naše komentare koje si ti gledao nešto nedavno, i vidiš ljude koji se iznova javljaju i šta god mi da napišemo, oni nastavljaju svoju priču. Tako da ima ta pesma sa Use Your Illusion 2, a i jedan nije za bacanje, Guns N' Roses 87. godine, ko nije odslušao, neka odsluša. Ima ta pesma Civil War i počinje sa sekvencom iz filma, da kaže prosto neke ljude ne možeš, do nekih ljudi ne možeš da dopreš, problem je u komunikaciji. Neka pogledaju o čemu se radi, spot je genijalan, tekst je još fantastičniji, pa neka malo prostudiraju taj tekst i dakle, to je to. Tako bi se ja odjavio. Use Your Illusion 2 je realno album na kojem nema ni jedne pesme koja nije super hit. Ali se slažeš, Kuzma? Slažem se, meni 1 i 2 ima svoje dobre stvari. Da. Ali su izašli u istom trenutku, tako da je potpuno svejedno koje ćeš i ljudi da upotrebiš. Tako je. Kuzmo, šta ti kažem? Hvala ti puno. U ponedeljak nadam se da se vidimo, da ćeš prikupiti snagu i da ćemo ovde da zajedno sedimo sa gostom za kojeg ja i ti znamo da verovatno dolazi, a bit će vrlo interesantno i gledalcima. Eto, ostavljaš 3130 ljudi u live-u, ali eto, deo vas... Sad ću da im pišem, sad ću svakom od njih da sjajim. Svakom od njih ponosno da se izvinim. Jesmo sve rekli ljudima što je trebalo, dakle imaju sajt lukaikuzma.rs gde je i shop, dakle sajt koji je nastao, odnosno podignut je pre dan ili dva zajedno sa našim drugarom Veljom koji je treći musketar u tom našem timu. Imamo dakle te nove rubrike, imamo da pozovemo ljude da budu sa nama u ponedeljak zato što će biti vrlo interesantno. Šta još beš imamo novo? Imamo još nešto? Tako, nešto smo još... Da ih pozovemo da u nedelju gledaju kako se borimo jedan proti drugog. I eto. Šta radite? Pa u onom kvizu, ovo je, aha, ja volim Srbiju. Tako da bili smo na suprotnim stranama, ja i Kuzma, što je prosto neviđeno. Ali eto, Kuzma, jesi tu? Tu sam, pa naravno sam tu, imam još nešto da kažem. Ajde. Use Your Illusion 3, da, trojka. Meni je ostalo da kažem film, ali ajde ti završi, pa kad konačno završi moj segment, idemo dalje. Ti reći koji hoćeš film, da pozdravim Marka i Vanju, da pozdravim tebe, da pozdravim svih 3000, koliko si rekao, 153. Da, kako su čuli da ti sada odlaziš, sada je manje, sada je 3113. Sada je 3102, pazi, odjavljaju se. Svi prelaze na Instagram. Da pozdravim sve te ljude, da se zahvalim svima na porukama danas, da se zahvalim na divnoj komunikaciji i opet da spomenem ovih 6 poručbina, prija kada se neko za tako nešto zanima i bit će nam veliko zadovoljstvo da nastavimo s tim i verujem da ćemo nastaviti da se družimo na ovaj način koliko u ponedjeljak, to jest na bolji, na onaj kvalitetniji kako smo i navikli, i da vas pozdravim sve i da vam kažem laku noć. Da, tih 6 poručbina je Kuzmu stvari najčudnije, zato što smo mi podili sajt, nikome nismo javili u tom trenutku, a ljudi su počeli da naručuju, ne znam kako su znali da postoji uopšte ta web adresa, ali eto, sada će verovatno biti još više. Još jednom da ponovim, dakle, svi koji nešto kupe, praktično će jedan deo dati u humanitarne svrhe, a to ćemo vremenom svi zajedno da pričamo o tome, gde ćemo, šta ćemo i kako ćemo. Tako da, Kuzma, hvala ti, šta ti kažem, čujemo se posle ako budeš još budan, kako god, čujemo se ujutru, tako da nadam se da temperature neće biti sutra i nadam se da si uspeo da odmoriš i bar da uživaš malo u košarci. Drago mi je da si prebacivo i na Partizan, zato što znam da to nisi u mogućnosti kada prenosiš Zvezdu, a timovi igraju u isto vreme. Tako da, eto, sve u svemu, tu smo, čujemo se i uživaj. Imaš još nešto, tako? Odi, Kuzma. A nije, maš. Ćao. Ćao, Kuzma. Otišao. Ćao. Ali samo što nešto, Kuzma, šalim se, naravno. Da, ja treba da preporučim film. Film, evo, tu je još Kuzmica naš. Da preporučim film, to sam čak i ranije pominjao ovde u našem podcastu, ali jedan od meni omiljenih domaćih filmova je Majstori, Majstori. I video sam da se najavljuje da će biti za vikend, da će biti u subotu na Novoj S, u onom nekom prime time terminu, ali mislim da možete na Pink filmu da ga vidite, ako možete da vraćate unazad na Pink filmu malo pa ga prikazuju. Tako da sve u svemu, eto, malo smo izreklamirali kanale, ali Majstori, Majstori je jedan fantastičan film koji je uređen u školi
u Žarkovu i svi glumci, a to je naravno vrh našeg glumišta i inače u tom periodu, a i generalno, dakle nisu plaćeni, već je Goran Marković rekao kako ima jako dobar projekat i kako bi bilo lepo da mogu svi da učestvuju, pa ako nešto nekome donese vremenom, tako da onako radili su od srca, radili su noću, zato što je škola naravno funkcionisala danju, ta škola radi i dan danas i eto, taj film je sniman pre 40, čini mi se godin, 40 i kusur godina, 1980. ako se ne varam, i baš jedna onako prava crna komedija koja i dan danas, ja mislim, kada pogledate te likove, i dan danas svi u svom okruženju imamo takve neke tipove, ali kažem, jedan fantastičan film koji, ako ste gledali, znate o čemu pričam, ako niste, ogledajte odmah. I ono recitovanje Berčeka, majstori, majstori, za mene lično jedan od najlepših momenata u našoj domaćoj kinematografiji. Aleksandru Ristiću, hvala puno na donaciji. Gde si bre, Marko, nemate 100 godina, a? Evo. Evo ga, tu je Marko koji je, jel smijem ljudima da kažem da i ti si ovih dana bio negde na ivici da se možda razboliš, i zato ti hvala što jesam, si... Jesam, Boga mi, da. I kad mi je Kuzma rekao 37 i onda si ti rekao da si nešto blizu, to neka da. Komentatorska bolest. Tako je, tako je. Pa ne, ima mnogo, ja mislim, ovaj... Ili košarkaška, viš da je u Partizanu krenulo. Jeste, ovaj. Jeste. Da se zahvalim zaista tebi što si danas, ljudi ne shvataju, ja sam o tome pričao ranije, da taj studio koji ti radiš, što treba pripremiti, pa onda imaš studio, pa imaš utakmicu, pa imaš studio i nakon svega toga dođeš u podcast, tako da biće mi drago da pričamo o Partizanu, a ako si za... Čekaj samo da ja kažem nešto o Makabiju i Crvenoj zvezdi. Mislim, ajde. Više o Makabiju, jer ja bih volio da dođe neko ovde kod vas. Iz i Makabija. Ovde sada, da. Pa može iz Makabija, ili neki navijač Makabija, ali koji je onako strastveni, koji hoće da opravda ovo što ta ekipa ima trenutno. Dakle, kako uzmeš da napraviš tim, pod broj jedan, kako ne nađeš trenera adekvatnog, imaš toliki novac? Ok, ranije je to bio. Mi smo danas u studiju čak pominjao je Miće, pošto je on igrao za Žalgiris u sezoni kada ih je Makabi izbacio i neka kataklizma se desila gde su oni vodili velikom razlom 2003. druga, nisam pažljivo pratio. Kad su ono poslednje sekundi kada su upropcije. Jeste, da. To su neke neverovatne stvari gde ih je vodio čovjek Pini Gershon, dakle jedan od najboljih trenera Evrope, pa je posle došao David Blatt, jedan od najboljih trenera Evrope, čovjek koji je radio sa LeBronom, jeli, u NBA-u. I on je osvojio Makabijevu poslednju titulu. Ništa smisleno Makabi nije uradio iza Davida Blata, a ovo što su ove godine uradili je najmanje smisleno ikada od bilo čega. I oni očekuju da nešto urade. Ja se iskreno nadam iz dubine duše da neće doći do play-offa pod broj 1, ajde na to da počnem. I onda neko poput Zvezde jednostavno natrči na tu u toj situaciji da može da ih dobije, i hvala Bogu da se to desilo u jednom u Tel Avivu. Jeste mnogo pomoglo to što ne igra taj Lorenzo Brown, ali ti napraviš ekipu tako što samo uzmeš sve najbolje odjednom iz raznih delova Evrope. I šta sad? Ne, ali, i trenera koji očigledno ne komunicira sa njima, Makabi, i ne dolazi im do mozga. Makabi to radi konstantno, tako da to nije ništa novo. Čak i ova sezona možda i uspešnija od nekih gde su išto to radili. Kad je došao Sferopulos, trener koji insistira na odbrani i počeo da insistira na odbrani u Makabiju. Šta je, koga je digao, ako se dobro sećaš? Jovel Zusman je počeo da igra kod njega i Deni Avdija. Nije mnogo, brzo je Deni otišao u NBA jer jeli, takav je igrač, talent je, ali je on iz toga Makabi bi sigurno išao do play-offa u korona sezoni. Oni su tad bili materijal za play-off i Final Four. Oni su uvek materijal za play-off i Final Four. Po igri su tako izgledali. Yes. Su bili u vrhu tabele. Iza toga, prošle godine, sramote što su došli do Final Four. Do play-off. Znaš šta, iskreno da ti kažem, mislim da si dobro počeo i da si na početku rekao da oni nije srazmeno to što rade sa igračkim kadrom, i onda nađu trenera za koga uglavnom insistiraju da je domaći. Dakle, Pini Gershon je tu bio dobro. I to je okej. Okay. Ali znaš šta, kada dovedeš toliko stranaca, šta će ti onda domaći trener? Dakle, ne razumem to. Pini Gershon, pa David Blatt, što kažeš, dobri su treneri, onda Svaropoulos koji je Grk. I on je štrčao. Je štrčao. Ali Kataš je, nekako se ne uklapa. Kataš, čini mi se, nema tu emociju
da znaš, da u jednom trenutku uzme pa da drekne, on ima onu neku facu, onako sa onom istinjenom, znaš, dakle, on je bio odličan igrač i zaista je dobio priliku i Panatriniku, su vodio neke izraelske timove, dakle, nije ništa sporno, ali mislim da bi jedan ekstra trener, kad govorimo o trenerima ekstra klase, govorimo o onima zaista najbolji. Dakle, poput Obradović i Ivanović i treba da budemo srećni što su sada u domaćim klubovima, ali mislim da bi to možda bilo ključno da ta grupa koja onako deluje prilično nefunkcionalno, da bi trebalo trener da ih uklopi. A Kataš mi ne deluje kao taj tip. Čak mislim da je Makabi možda i iznad očekivanja odigrao ovaj deo sezone prvi i da mogu samo da idu sve gori. U stvari znam njihov raspored, da očekuju Bayern u sledećem kolu. Jeste, ali vidiš, njih isto nosi publika. Zato je ova Zvezdina pobjeda, ja mislim, jedna od najvećih ove sezone. Ne samo zbog tajmega kada su ustvali, već vidio si sam, taj Wade Baldwin je fenomenalan napadač, mi smo ga najavili u prošlom podcastu kao nekog ko će napraviti naravno najveće probleme Crvenoj zvezdi, dakle čovjek koji bukvalno može sam da dobije utakmicu, toliko je moće napadački, a kada hoće da igra odbranu i kada je vrlo agresivan, defanzivno je takođe odličan. Tako da sve u svemu, Zvezda je pobedila jednu ekipu koja je važila za strah i trepet na svom terenu i ovo što je Kuzma rekao, uspeli su da ih ubace u svoj ritam i drago mi je što je baš Zvezda prekinula tu njihovu seriju, zato što mislim da je možda i bilo nerealno da oni imaju kod kuće koliko nekih, 9... Pa ne znam, od Barsin, da. Mnogo, jednu su samo izgubili da. Kod kuće i dosta je toga bilo pod broj 1. Mislim, evo, poredi ih sa ovim Bayernom. Ne kažem ja da je Bayern bolja ekipa, niti su... Sigurno nisu talentovaniji od Makabija, ali tu postoji neki smisao svega toga. Znaš koga će Trinkjeri tu da dovede. Ima, ok, ograničen budžet, ali sve to što je u Bayernu ima neku glavu i rep. Ovde ni za što ne možeš da uhvatiš osim za Lorenza Brauna i Wade Baldwina. Pa, mislim... Ima dosta pitanja. Prvo da odgovorim Ivanu, mislim da će se teško tu bilo kakvo poverenje vratiti. Dakle, sve su to poremećeni odnosi, Ivane. Dakle, ne mislim samo na relaciju Zvezda Partizan, već vidiš tu šta je KLS, KSS. To ni ranije nije funkcionisalo. Sada kada je ulog veliki, mislim da će tu tek biti problema. Nadam se da grešim, ali sve o svemu nije ni bitno ko za koga navija. Dakle, tu će uvek oni koji su naklonjeni jednom timu da imaju neke svoje argumente i neke svoje ideje zašto se neko gura i zašto se nešto radi, tako da ja kažem, ajde da budemo svi jači i da u toj Euroligi, u top 8, ako je moguće, imamo dva predstavnika i da neke naše ovde probleme svedemo na minimum. Marija, javi se da si još tu, vidim da se odjavljuješ, nemoj Marija, ako ti odeš, odmah gasimo podcast, tako da nema šta. Ajde da krenemo od navijača, Marko, dakle, Partizan je imao domaćinsku atmosferu u Minhenu i to nije prvi put. Sećam se da i prošle godine u Evrokupu, sećaš se prva utakmica protiv Hamburga, dakle, to je, ja mislim, bila još luđa atmosfera. Pa nema šta, kada igraju srpski, grčki i turski klubovi u Nemačkoj i Francuskoj, apsolutno ta dijaspora dođe do izražaja i... Ali akcent ipak na srpskim i turskim, to je baš onako, ne vjerujem da Grka ima baš toliko koji vola. Ima kako ne, i dolaze na Olimpijakos, Panathinaikos ne, pa, ali Olimpijakos, da. Ako sećaš, baš bude u Minhenu posebno. Ali Turci u Nemačkoj to... I Turci, na primjer, da igra FS, ti dođeš sa Fenerbahčevim dresom ili Galatasarajevim i to je sve u redu, mislim, to je tako tamo. Ali ovo je baš videlo se, pisalo je crno-bela dijaspora ispred tog dela tribina i meni je nekako sve vreme dok sam i komentarisao utakmicu i onda sam morao i to, mislim, i dva po tri put da kažem. To su ljudi koji odande prate Partizan, jeli, putem Eona, nalaze streamove, otkud znam kako već sve pokušavaju da dođu do košarkaških utakmica i onda odjednom im dolazi Partizan. Oni su ovo planirali mesecima unapred, nedeljama unapred i sigurno još sad dolazi im Partizan u ovakvoj formi, dolazi dakle u njihov komšiluk tu i njima je to ono, situacija jednom ili dva put za godinu dana da mogu da se tako provedu, da tako podrže svoj tim i onda naravno da su oni onako bili tu ekstremno glasni. Meni je tu onako, nije mi žao nemačkih navijača, ali baš su bili onako u čudu, jer uništeni u svojoj hali, onako, nema tu ništa, da, znaš, od nekog navijenja, od neke podrške. Znaš kako Nemci navijaju, oni imaju onaj stil da daju neki ritam, pa dok ne bude prvi koš, valjda, ili tako nešto. Mislim, to je
neki njihov način, sve je to u redu u Euroligi, postoje se ti neki folklori, svaka ekipa ima nešto svoje, pa Partizan ima tu himnu, pa ne znam, Žalgiris peva se isto himna, u Izraelu isto. Nemci nešto nisu preterano specifični, a večeras baš se to onako... Da, prosek godina u nemačkim halama to je onako prilično viši u odnosu na, na ostale evroligaške dorane. Bio je Bastian Schweinsteiger. Da, videli smo i ne znamo za koga je navijao. Nekako... Pa, češće dolazi na Partizan nego na Bayern, čini mi se. Hvala puno i Omaru Gabrielu Batistuti na donaciji koji kaže lepo veče za, lepo veče za naše navijače, pozdrav momci, sve najbolje, PS Kuzma zarazio Papa Petro. Ne znam za vas, ali ja, a vidim i na poslu, mi svi oko sebe imamo bolesne ili smo mi bolesni, dakle onako nešto, nešto hara. Sreća nije korona, ali, ali ima dosta onih koji imaju temperaturu. Marko, ovo je, rekao bih, možda najbolji trenutak u sezoni za Partizan, u smislu da su prošle neke krize i evo Partizan bi trebalo sada da je šesti na tabeli. Dakle, Partizan igra sigurno i to zaista deluje onako dosta moćno, dosta dobro. Kako tu tebi deluje iz te komentatorske pozicije? Pazi, samo je falilo ovo sa virusom i sa, sa, sa da se to raširi i u pravom trenutku dolazi ova, ajde da kažem, pauza od, od Evrolige i prilika malo da se, ovaj, da se svi oni, ti bolesni igrači, da se, da se oporave. Dakle, prvo je Papa Petru bio igrač koji je bio u autu i ako neko nije slušao studio posle utakmice, koleginica Lukić je rekla da nisu bili 100% Ledej, Smajlagić i Trifunović, što na njihove minutaži manje ili više se nije videlo. Ledej je jedini igrao danas, koliko je igrao, jedno 20-ak minuta, to je osetno manje u odnosu na njegovih 30 i kusur. A i videlo se da, da onako da, da, da nije baš, da nije baš mogao. Iz moje pozicije nekako ovaj sad malo će ovaj to zvučati možda i nadmeno, ali ide kao da sve iz aspekta navijača Partizana da sve to onako ide previše sada počinje postalo je rutina. Da. I protiv Asvela i protiv Žalgirisa i protiv Bajerna. Ja sam ovaj sad u studiju rekao ovaj Mići Beriću da, da fali onako kad je već utakmica ovako dobijena ono 5 minuta pre kraja, ti vidiš da je kraj, nećeš kao komentator reći ovo je gotovo ljudi, pakujte da se, ali onda ti fali u poslednjih nekoliko minuta da bude neko atraktivno kucanje, da bude neka trojka kojom ćeš onako poentirati i oni kao na terenu, a i ti onako iz komentatorske pozicije, tako recimo. Ove, ali to, za to ti treba već i domaća publika, verovatno ono što se desilo kada je Madar dodao Smajlagiću, recimo, mislim da je to nešto, i njegova trojka u stvari posle toga, mislim da je to nešto onako sa čime odeš, ovaj, ja sa radnog mesta, a navijači odu kući onako preraspoloženi zato što su još u samom finišu kada je protivnik bio ono na zemlji, još smo ga dotukli, znaš, da. Još je bilo tog, još je bilo gasa da se udari još koji udarac. Dobro, i ti si prolazio isto stresne situacije u kabini, bila je ona serija kada je Partizan gubio mečeve, neke čak onako da kažem lako, a neke u onim završnicama kada se nije snalazio. Pa jel ti deluje da je taj period, jako vremenski to nije toliko daleko, ali da je Partizan toliko napredovao da sada zaista postaje onako rutina, kao što sam kažeš, jeste, i da sada ovo deluje za dve klase bolje? Jeste, deluje za dve klase bolje i mnogo je uticao večiti derbi na to. I u večitom derbiju su se desile neke stvari da neki igrači koji su počeli da lutaju, a mislim da je lutao Ledej u nekim momentima. Jeste. I da onako opao je kod njega tonus, negde je bilo priče kako preko njega ide dosta poena, da je on u tom nekom plus minusu, da je tu u problemu, pa je onda nestao Naneli baš dugo, bilo je utakmica gde Naneli nije ulazio uopšte u igru evroligaških utakmica, ne, Aba Liga. Makabi ili već šta. Da, možda čak bila i neka koju je Partizan dobio onako, recimo, da se Naneli nije pojavio. Ali onda je večiti derbi okrenuo situaciju što se Ledeja tiče, što se odbrane Partizana tiče i jednostavno cela ekipa je shvatila, e, mi ovo možemo da dobijemo kada se igra na strani. Očigledno je da je Partizan potpadao i u Tel Avivu i u Valencije potpadao pod tu neku, pod uticaj te atmosfere, pod
negde se ekipa jednostavno u svemu tome izgubi, nestane ta vera. Dobro kaže Željko Bradović, svi oni imaju te neke ofanzivne kvalitete, samo to treba da se stavi na parke da imaju vere u to da, da njihovi ti ofanzivni kvaliteti dođu do izražaja. I onda je to počelo da dolazi do izražaja kada su počeli da veruju da mogu da dobijaju na strani. Sa Zvezdom je to počelo, sa Ledejom je to počelo koji je presudio taj večiti derbi sa, sa poenima u, u četvrtoj četvrtini i onda se jednostavno to sve oslobodilo. Posle Zvezde je došao ne znam više niko, Asvel i Žalgiris, gde je to jednostavno krenulo samo uzlaznom putanjom i evo danas gde je opet ovaj, gde stvarno Papa Petru je igrač koji očigledno u poslednje vreme mnogo znači Partizanu i ne, bez njega je Partizan igrao ovoliko ubedljivo. Jeste malo imao možda Partizan sreće u onom prvom poluvremenu da da je Bayern malo promašivao otvorene šuteve, da budemo iskreni, da, to, da se to dešavalo, da je imao Bayern dobar protok lopte, pravio šuteve, ali onda, kad to već nije iskoristio, Partizan je krenuo da to kažnjava. Marko, koliko, eto sam kaže da nije igrao Papa Petru, ali ranije se dešavalo da kada tako neki igrač fali da se to baš primeti. Takođe kada neki igrač nije u ritmu da onako povuče ekipu sa sobom. Sada ne primećujemo te neke loše momente, dakle jako dobro se dopunjuju jedni drugi. Da se razumemo, Bayern nije ekipa koja je neki strah i trepet u Evroligi. I oni trenutno igraju bez Lučića koji je alfa i omega tog tima. Pritom je i Hunter, da. Tako je, pritom Ops koji se vratio... ni igrao ni Harris, koji je opet bitan u rotaciji, a pritom Ops koji se vratio, vidio si da je onako prilično u kontraritmu što se i očekuje od igrača. I nije igrača igrao ovaj mali Cassius Winston. On je na klupi bio, tako? Bio na klupi, ali nije ulazio, šta je bilo... Ali, sve jedno, Partizan kao ovakav, da li misliš da bi bilo nešto drugačije da je Bayern bio i kompletan i sve, zato što zaista deluje Partizan da sada ubacuje, kao što je Zvezda ubacila Makabi u svoj ritam, da Partizan ne razmišlja toliko u protivniku, ne govorim da se radi loš scouting, nego jednostavno Partizan igra svoju igru i u stanju da se adaptira kada neka ekipa krene sa svojom igrom i da jednostavno jako dobro kontrolišu većinu utakmice. Jeste, i Partizan je imao situacije u kojima je stvarno bio u krizi, u više momenata. Bila je kriza kad je poveo 10 razlike i sećam se da jedno 3-4 minuta Partizan uopšte koš nije imao. Ali šta je okrenulo? Okrenula je defanziva gde je samo, znači za 3 ili 4 minuta Partizan je samo 4 poena primio. Pa, da, valjda je bilo to 41-35 okay. U tom trenutku, ja mislim da govoriš o tom periodu. 45-35, ide timeout Trinkjerija i onda su oni, da, vratili su na minus 6 i ko uzima loptu, uzima Dante Exum. Znači, postoji kada je već do te mere došlo da nema rešenja, uzima loptu Dante Exum, kontakt, faul, dva slobodna bacanja. To je sve što ti treba, ali to je i najpotrebnije moguće u tom trenutku da stigneš do tako nekih lakih poena. Isto se desilo u četvrtoj četvrtini kada je isto Exum pogodio trojku iz ćoška kada mu je Anđušić prebacio dodavanje preko cele širine terena maltene. Tako da Partizan nalazi u tim kriznim situacijama, nalazi raspoložene igrače. Neverovatno je koliko uspevaju da se nadopunjavaju svi redom. I Panteri recimo sve poene skoro dao u prvom poluvremenu. Ne, nije ga bilo u drugom, do poslednje četvrtine, nije ni bilo potrebe da ga bude, jer je Partizan imao Nanelija, insistirali su da nađu Lesora dole, koji je danas imao jeli, olakšan posao, jer Hunter nije igrao, našli su ga na kraju kad je Lesor napravio ono što obično radi, ja mislim da je tu bio i kraj. Da, ali vidiš, to o čemu pričaš, ja mislim da je jako bitno, zato što ranije, pritom Panter je odigrao, sam kažeš, odlično prvo poluvreme, ali ranije se gledalo Pantera i svi ostali su čekali da vide šta će on uraditi sada i on sam, čini mi se, malo uspeo da se iskontroliše. Jest. I zna se ko ima koju ulogu u timu, dakle Panter više nije taj kome će ići lopta u ruke po svaku cenu, šta više, mislim da je on sada jedna treća ili četvrta opcija, ako se već nešto lomi, jako su neki bitni momenti, verovatno i zbog toga što je u jednom delu sezone pokazao da u tim momentima nije baš najpouzdaniji. Ali video si kako je otvorio utakmicu. Jest. Gde je sve poludistance pogađao. Pa eto, u toj poludistanciji govorimo, da. On je ranije forsirao šut za 3 poena i šutirao preko ruke, sada gleda da priđe bliže košu i to delo onako mnogo, mnogo sigurnije nego ranije. Panter meni izgleda...
To ovako razmišljam kao kada, mislim, Panter uzima šuteve u poslednjim sekundama. Mislim, kad je već tako da. Napad loš, kad je odbrana dobra, onda će Panter uzeti šut preko ruke za 3 poena. To je ko korektor u odbojci, znaš. Desi se loš prijem, dizač mora da digne tešku loptu sa, ne znam, 600 metra, da će korektoru. Zašto? Zato što je korektor ima najmoćniju ruku da osvoji poen. To je moja mala, kratka lekcija iz odbojci. Ali... Znači, kada se zadržimo još malo u odbici, da uđemo u neke taktičke. Vidio sam Andrija Gerić sede ovde. Jeste, da, bio je kod Mileta. Da. Ovaj, on je srednji bloker, nije korektor. Ali, znači, lopta ide Panteru koji je kao korektor u odbici, dakle, dobija, mislim, to je rezonski šut i rezonsko razmišljanje da daš njemu kao i kapitenu i kao možda najboljem trojkašu u ekipi i nekom ko može zapravo najbolje da šutne loptu preko ruke, da on proba u tim poslednjim sekundama. I naravno, kad je šut otvoren, kad se pravi akcija za njega, naravno da će da uzme. A dešavalo se jeste, kao što sam kažeš, da je imao te neke nerezonske šuteve. Sada je to već jako dugo vreme uvedeno u jedan... Pa čak i kada Panter ne uzima... Ja u Vegeton derbiju nisam video da je Panter igrao lošu utakmicu. On je završio nešto sa 6 poena, ali mislim da je imao najveći plus minus... I da je sasvim korektno odigrao sve neke stvari koje nisu imale veze sa poentiranjem. Ako neki drugi igrač raspoložen, pa tvoja uloga je da prepustiš loptu i da i, on, nije tvoje vlasništvo, je li? To je on jedno već odavno, mislim, shvatio. Da, jedno vreme je delovalo da zaista ćemo se teško spasiti Pantera, koji onako voli malo da i privatizuje neke stvari, ali očigledno da ga je Željko smirio nekim utakmicama kada je u završnicama bio na klupi. Pa ga onda jedno vreme vratio i on je dobro odreagovao na to i sada je tu, onako da kažem, ne iskače, a opet spreman da uradi šta je potrebno ekipu. Ja sećam baš jedne situacije, nije bilo mnogo situacija u kojima je Obradović bio ljut na njega, ali jedna situacija je bila da je Partizan kod kuće igrao, dobio je na kraju tu utakmicu, da li je bio Bayern, ali nije bilo naivno, znači nije bio Monako sigurno, ali je Panter šutnuo neku trojku posle 5 sekundi napada. To se u Partizanu ono retko dešava u ovoj sezoni, gotovo nikad. I ne znam da li je bila i čak i trojka iz kontre. Odmah ga je Obradović izveo i baš je onako bilo ozbiljnog, kako da nazovem to, ribanje, neću, ali ozbiljnog zameranja. Grdnje, da. Ne možemo grdnje da je to što je ono... Ja mislim da je od tog momenta da se tu negde prekopčio. Da, ili je to bio jedan od momenta taj sad da ne. Ranije su ljudi zamerali kako Obradović nema isti odnos prema svim igračima i kako recimo prema Panteru čak možda i ne sme da se odnosi tako da mlatara rukama, da već onako obradovićevski odreaguje na neke loše situacije. Ali ti si primetio to, ja sam nekoliko puta shvatio da jednostavno nije tu neka razlika. Jednostavno možda je Panter takav tip da ne bi možda dobro odreagovao na tako nešto. Pritom ne radi se o mladom igraču i domaćem igraču. Opet sa druge strane i kapiten. Ali sve u svemu, bilo je tih momenta kada Panter, što kažeš, sam dobije ribanje. Jeste, ja se ovog baš sećam i pre neki dan sam našao i fotografiju tog ribanje. Izveo ga je Obradović sa terena. Jeste, i to je bilo ranije. Zašto... Smajlagić na prvu grešku izlazi napolje, zašto Trifunović na prvu grešku izlazi napolje. Ovo je bio Panterov prvi nerezonski šut na toj utakmici, odmah je išao napolje. A setimo se 0 od 10 u baru, gde je Željko rekao taj svaki šut je bio rezonski. Da. Nemojte zameriti što nismo išli pojedinačno po igračima što se tiče Crvene zvezde, ali Kuzma je ipak, ajde da kažem, neko kome treba malo i odmora i... biće prilike da to nadoknadimo, ali što se tiče Partizana, igraćemo opet tu igru, dakle, ići ćemo po igračima pojedinačno, ali pre toga da te pitam, Marko, kako ti generalno deluje atmosfera u timu, zaista deluje da sve funkcioniše, svi su nasmejani, nema one neke panike, nema nekog besa kod pojedinaca, nema nekog odmahivanja rukom, nije ni toga bilo ranije u ne znam kakvoj meri, ali često onako spuštene glave, face koje su onako namrguđene sada, baš se deluje da, baš deluje da se dopunjuju, pa da se podržavaju. Jako dobro već neko vreme. Mislim da tu prednjači ispred svih Matijas Lesor. Apsolutno. Da je to momak koji pleni tom energijom
Ja ne znam, on kada završi utakmicu, on najviše voli to da ode kod, yes, kod navijača. Znači, ono, to ti je ko kad završiš, ceo dan radiš, umireš od posla i dođeš kući da popiješ pivo. Je tako Lesor kad ode da... Mislim da on dobro igra samo zbog toga da, znaš, ne bi to došlo u pitanje u stvari. E, danas sam rekao, pošto... I to sad moram pomenem koleginicu Lukić, zato što ovaj, izjave posle utakmice daju dva najbolje igrača. I u Beogradu je, i u stvari na svim mečevima je to jedan od te dvojice uvek Matijas Lesor. I sad on dakle dolazi da da izjavu koleginici Jeleni Lukić, pritom ne daje izjavu u sport klubu, on daje izjavu u Evroligi, to je obaveza. Ali on ga je jednom četiri pitanja pitala, a on želi da ide vamo. Da. E, onda treba Matijas Lesor jednog dana da ovaj bude treći najkorisniji igrač i onda da ovaj da ne daje izjavu, ali ne može, Matijas Lesor mora da bude jedan od najkorisnijih u Partizanu. Ovaj mislim da i Partizan tako jednostavno ovaj i živi od tih njegovih i poena i njegovog rada na terenu i ofanzivnog i defanzivnog i tako će se i nastaviti. Ajde krenemo od njega. 16 poena i 7 skokova za 32 minuta na parketu, 5 od 9 za 2, 6 od 9 sa penala, 2 izgubljene lopte, sjajna energija kao i obično. Da li misliš da Lesor može da nastavi ovako i da celu sezonu iznese u jednom tom ritmu u kojem je praktično od prve utakmice? Pa da, ovo je godina života za njega i ne mislim da ovaj, on samo ovako može da nastavi. Danas je imao olakšan posao jer nije bilo tu Tela Huntera, što znači da Bayern igra sa Gillespiem jedinom peticom, gde je Rubit pokušavao da bude pet. Gillespie je Marko baš tanak. Ne ide, a Gillespie je isto tako, da. Po svemu, po energiji, baš tvrdo, onako, koliko je Lesor siguran u sebe, mislim da je Gillespie u svojoj prvoj sezoni u Euroligi onako baš igra ispod očekivanja. Mislim, delo mi da se trudi, pratio sam Bayern često. Ali ne, to nije to još, ali onda je to Lesor sve morao da koristi. Nije mu išlo u početku i stalno on se mnogo iznervira kada je fauliran, a lopta ne uđe u koš. Ono, mili po obruču i na kraju ispadne. To se bezbroj puta dešavalo. U ovoj utakmici je tek onako probio led u trećoj četvrtini, tad je imao... Zaređao sa nekoliko poena i kada je Partizan kroz njega našao igru, kada je kroz njega našao poene, onda je i Bayern bio sasvim ovaj, gotov. Mene jedino zanima sada, jednog dana, to sam baš ovaj, i Miću pitao u studiju, s obzirom na to da je bilo nekih snimaka kako Obradović dodaje loptu Lesoru da šutira za tri poena. I to ono, Lesor gađa trojke, znači gađa u seriji. Baš me zanimalo danas da neće možda da proba ovaj protiv Otela Huntera, ali da, to vidiš, niti je Otelo igrao, niti je bilo plana da Lesor puca trojke. Da postane kao Hunter, da u pa, jednoj fazi svoje karijere samo jedan počne sa šutem za 3 poena. Pa pazi, slobodna bacanja je navežba od 75%. Jeste, danas 6-9, sasvim korektno za ono što je ranije bio problem za Lesora. Sveća se da je bilo momenta da promaši 3-4 slobodna bacanja za red. Sada, ne, očigledno da je on mentalno sada na potpuno drugačijem nivou i kao što kažeš, godina karijere za njega, dakle on apsolutno uživa u svemu, dobro se osjeća, fizički je spreman i kaže, meni je samo pitanje da li može tako da izdrži sve vreme, zato što će odbrane sve više da obraćaju pažnju na njega. I obraćaju veš protiv Žalgirisa, je bilo mnogo čudnije. Sve se skuplja i provociraju ga, bukvalno. Tu sad može da dođe do izdržaja i njegova svest, sad vidjet ćemo, to jest njegov kvalitet, sad vidjet ćemo koliki je da doda loptu iz te situacije gde je udvojen ili čak utrojen. Ja sećam jednog pasa protiv Žalgirisa bez gledanja da je otišao daleko mu je, tako nešto. Da se vratimo kratko na Kevina Pantera i da kažemo da je on danas bio najefikasniji, 19 poena, 5 od 8 za 2, 1 od 2 za 3, 6 od 6 sa penala, 2 skoka, 1 asistencija, bez izgubljeni indeks 19, međutim ono što meni, eto da kažem, najviše onako znači u odnosu kada pratim i kada sam ranije pratio te statistike Partizana, dakle bez forsiranja šuta za 3, dakle odlučio je da priđe košu i to je ono što je i za njega i za Partizan dobro. Bila je jedna trojka preko ruke, to je neka trojka u drugoj četvrtini gde je Partizan bio u krizi. Ona bez koske koju je dao, tako? Kako? Mislim, ona koju je postigao, da, ona sa pa jednom 8 metara od koša. Mislim da je to bila, preko ruke.
Ali moguće da je, sad ne mogu setim tačno napada, ali moguće da je to bila trojka ovaj, koja pa nije moglo nigde, ništa drugačije da se, da se izmisli iz tog napada. Ali opet jedna rezonska igra, dakle kada je jasno bilo da, da neko drugi tu može da preuzme što se tiče poena, ono, on kaže momci izvolite, i to su bili naneli Lesoru u trećoj četvrtini kada Panter recimo nije imao poene. Vratio se u četvrtoj četvrtini maltene samo da, da dovrši posao. Ali zrela igra, dopadaju mi se ti njegovi šutevi iz polodistance, gde, ne znam da li si video, ali Partizan jedini je počeo da, da vraća zapravo polodistancu u modu, jer polodistanca je ono, najgori šut, šta će ti to? Znači, ili ideš do obruča, ili ćeš da probaš za tri poena, polodistanca donosi, jeli, kako kažu, preveliki rizik. Da. I, ne znam, Real, na primjer, uopšte ne šutira polodistance. Partizan je među timovima koji to najviše radi. Rekla je Euroliga nešto, 37% recimo napada, da, da 37% šuteva su ti skok šutevi koji su duge dvojke zapravo. I tu je Panter najbolji. Da, prilazimo 1000. lajku i onda ćemo da ispucamo drugi free bet. Oni treći, znate da je ne košarkaški, ovaj drugi će biti vezan za Partizan. Meni uvijek gde je Panter, tu i Ledej, ne samo zbog toga što su oni sami kažu toliko bliski i dobri drugari, već zato što su dali taj jedan intervju koji često pominjem. Dakle, to je bilo u trenutku kada je ove sezone, ne znam da li si video, kada prenosimo Euroligu, pa onda u poluvremenu puste priču sa nekime. Ovo je bilo sa Ledejem i Panterom i govorili su kako su iz tih različitih sredina, ali kako se dobro slažu i bla bla bla. I onda je Panter rekao, i mislim da je Ledej to izgovorio na drugi način, ali kao tu smo sa najboljim trenerom i tu smo kao da idemo do kraja da uzmemo titulu. To u tom trenutku je onako delovalo prilično čudno, zato što je Partizan bio možda 15. na tabeli. Sada ja mislim da oni zaista veruju to i da to nije nešto što sad da treba ja ovde u sred sezone da ubacim ljudima i navijačima u glavu, ali Partizan zaista deluje moćno. I njih dvojica, njihova ta hemija je dobra, i ono kad smo pričali malo pre kako neki igrač kada padne, kako se to ne vidi, recimo Zekle Deja danas imao samo 2 poena, to je ono zakucavanje kada mu se vratila lopta u ruke, dakle 1 od 4 za 2, 3 skoka, igraju 20 minuta, međutim ne primetiš to zato što Partizan tokom cele utakmice drži jedan nivo i pada samo, kao što si rekao, ima te krize kada protivnik jednostavno ne iskoristi to na pravi način. Apropo toga da, za titule i slično, ja mislim da tu malo postoji možda i neka razlika u mentalitetu, ovaj, gde domaćeg igrača ne bi mogao da nađeš da priča na taj tako način. Je. Ali strani igrač kaže sebi, što da ne? Ne mislim ja da oni nešto kao, zaista to misle. Svestan si nekih svojih kvaliteta, svestan, znaš te ljude oko sebe, znaš na. Pritom su njih dvojica zajedno su igrali Final Four sa Armanijem, tako da nije to za njih nešto sada gde nikada nisu bili u sličnoj poziciji, dakle, da, njih su dve utakmice delile titule sa timom koji ajde drugačiji u odnosu na Partizan, i to je bila ona korona sezona, tako da nije možda za poređenje, ali jednostavno, kao što kažeš, kada dođu tako skupi igrači i takvih kvaliteta, valjda se podrazumeva da ideš da su ciljevi najviše. Još posebno kad imaš takvog trenera. I uopšte ne treba, ovaj, mislim, ne mogu ja sad ovaj, takođe da, znaš, jednostavno nismo mi ovde vaspitani tako. Naravno, da sad meni pričamo meni Final priča, Fouru, razumeš? I mnogo je posebno pošto ovaj Partizanu se Final Fourovi dešavaju na jednu deceniju, da, znaš, a titule, mislim, ono, postoji ta jedna. I mnogo je teško o tome uopšte i maštati u zemlji Srbiji. Ovaj, da postoje uslovi i da postoje financije, verovatno bi Partizan i Zvezda bili mnogo češće u vrhu evropske košarke, ali oni jednostavno za te stvari ne znaju, oni vide ono što je sada, u ovom trenutku, i u ovom trenutku vide da im je tim prilično moćan. Za Zeka Ledeja si me pitao, on je jedan od igrača koji je danas manje igrao zbog tog virusa, ali prosto i drugi igrači su tu doprinili. Ne znam kako bi izgledalo da je Bayern imao kompletan roster i da je imao, ovaj, da je adekvatno bio potkovan na poziciji 5, ko bi tu onda Ledeja menjao, pošto to je uglavnom Papa Petru, danas je Trifunović bio na četvorci, ako se ne varam, čak i Naneli. Tu je i Bayernova bila onda niska petorka, jednostavno i oni su imali iste neke te slične probleme na tim pozicijama, ali ovaj, mislim, momku svaka čast, ovaj, znaš, kao, probaj da igraš sa temperaturom. Ne znam šta je u stvari po sredi, ali da nije 100% spreman, to se videlo. Da. A opet da ne može da igra, ne bi čovek došao. Tako to je. Važi isto za, i za Huntera, i za
i za sve igrače koji su nisu igrali. Imali smo ove sezone u Partizanu dosta igrača koji su oscilirali. James Nunnally, ti si sam rekao, jedan od njih. Međutim, meni se čini da kako se Nunnally podigao, da se tako i Partizan podigao. Dakle, on je prošao jednu krizu. Nunnally danas 15 poena, 3 od 3 za 2, 2 od 3 za 3, 3 od 3 sa penala. To podsjeća na onu njegovu sezonu iz Fenerbahča, da ne poredimo to kada je bio u Italiji, kada je bio MVP Palacanestra, zato što nije isti nivo, ali Nunnally postaje onako ozbiljna snaga Partizana i postaje praktično ono što su i navijači očekivali kada je potpisao za klub. To je meni jako drago, ja koliko se sećam njegove igre u Fenerbahčeu, a koliko ima sad to, već 4 godine, da. On nije toliko imao loptu u rukama da nešto dribla, da proba polu distance, da asistira, više su to bile akcije gde je on gde je crtano za njega da on ostaje sam. Pa nije ni u Makabiju bilo mnogo drugačije. Znaš, i u Makabiju on nešto više čeka. Pa nešto pokušao na niskom postupu, ono. Ali u Feneru kod Željka se, ja mislim, znalo što se njega tiče. Da se za njega pravi situacija da ostane sam na trojci. I tad je šutirao čovek 50% celu sezonu, zato su i uzeli titulu između ostalo. Mislim, ima gomila razloga zašto su uzeli titulu. Ali uvek su mogli da se oslone na njegov šut. Jeste. Znači, da li da sad u Partizanu može isto tako da se računa na njega? Može, jer ajde pogledajte koliko je on i pre ove krize, ja sam verovao da će da se vrati, nema kud nego da se vrati, ali pre krize je imao trojku protiv Efesa, imao je trojku protiv Fenerbahča. Sad je imao, znači Partizan koliko dana zao, 4 trojke, ništa specijalno, ali njegova ključna bila trojka jedina u drugom poluvremenu koja je ušla. I Nunnally, što se meni sviđa, igra na, i on šutira te polodistance i on spušta loptu dole za Lesora i to radi jako dobro. Dešavaju se neke situacije gde njemu beže lopte, ali više to mislim da je onako sve manje. I jeste njegova igra digla Partizan zato što kad pogledaš neke mečeve u kojima se on nije snalazio, a Partizan gubio, tačno je onda falilo, to su bili ti njegovih 10 poena koliko od njega očekuješ. Dakle, evo, sad Partizan je za tih 10 poena tu. Sljedeći igrač o kojem ćemo pričati, to Kuzma voli, tako da mi skrenem pažnju da uvek kažem to. Sada sam se naravno našalio. Ajde da kažemo za Dante Exuma da imao 11 poena, da je 2 od 3 šutirao za 2, 1 od 4 za 3, 4 od 5 sa penala, ali 4 skoka, 5 asistencija, Dante Exum onako konstantno dobar, ti njegovi prodori onako deluju na momente i nezaustavljivo. Ja moram da priznam da mi postaje omiljen igrač Partizana, jer po dolasku nisam baš sad shvatao šta će to biti njegova prednost. Videli smo to u Barceloni, ta atleticizam i to. I zašto njega tamo nisu zadržali, meni to nije najjasnije. Mislim da su mogli. Toksična sredina, iako imaju puno para i sve super, Barcelona veliki klub, ali eto vidio si i Kalatisa šta je pričao. Meni ne deluje ono kao srećna grupa ljudi. I kada ti Mirotić u sred sezone kaže, pa ne bi bilo loše igrati u Dubaju. Da. Nešto, da, malo mi... Malo, evo sad sam pomislio baš na to. I onda, znaš, mislim da bi i Barcelona, da je Exum tamo ostao, mogla da slično ovo koristi, jer ko ima čoveče ovakvog igrača gde on, znači, ako se zaleti sa loptom niz ceo parket da on trto, je sigurno faul. Mislim, može se desi izgubljena lopta, ali može se i danas desila, ne mogu sad da se setim, ali nije se desila već jedno 5-6 utakmica. Njega stvarno niko ne zaustavlja rampom. On ti krene tu u dribling, to je to. Ili ćeš da praviš faul na vreme, ili će da ti da koš. Ne, fizički on uopšte ne deluje toliko moćno, ali vidio si u svakom njegovom prodoru, čak i kada je prepoznaju da ide na neku stranu, jednostavno on ulazi ramenom, iznudi faul ili dođe do poena, a pritom jako dobro kontroliš i prvi i drugi korak, čak i kada se malo baci unazad. Uglavnom smo pričali o tome da on ide na tu desnu stranu, međutim sada mi se čini da onako malo i kombinuje, da je spreman da završi levom rukom, da dobro prati situacije i što kažeš, postaje onako jedan od omiljenih igrača, možda i neko ko... Ajde da kažemo, najviše kada se rešava utakmica, ja mislim da bi najviše, da si trener ili da si navijač ili šta god da si, da bi više volio da bude lopta njemu rukama nego Panter ili kod nekog drugog igrača koji možda nije toliko
toliko siguran. I ja sam ranije čak govorio da je meni uvek ta opcija Exum na prodor ili Ledej, da onako igra leđima pa onda jednom rukom da izvuče, to mi nekako deluje najbolje. Ali si negde ovde sigurniji zato što je lopta jest, tu, znaš. Uz njega. Moram da kažem da mi je Exum ovako kada par puta sam imao priliku da razgovaram sa igračima tokom tih intervjua pred utakmice i od stranaca, ajde Lesora da nešto i ne računamo kao stranca, a i nije Amerikanac, Exum kao da ga stavim u koš recimo sa Nanelijem, Ledejom i Panterom, dakle taj američki koš, mnogo raspoloženiji za priču, mnogo zainteresovaniji za tvoja pitanja, da. Pa može se reći da. To, ali mnogo nekad sa nekim igračima imaš utisak da nekad uključe traku i da onda to ide, pa znaš, ne možeš da ih pogodiš nekim pitanjem, a njega možeš bre da pitaš sve. Ja sam prvi put kada je bilo prvi intervju, pošto je tad bila aktuelno svetsko prvenstvo u košarci za žene, inače košarkašice su se plasirale na evropsko prvenstvo. Da, treba i to da pomenemo, pomenut ćemo na kraju. Ja sam njega pitao kako je atmosfera tamo u Australiji, evo sad nisu uspele da osvoje opet, ali kao kako je... I on će, znaš, normalno da odgovori na te stvari. Mislim da od njega, znaš, ono, smisleni odgovor i smisao uvek tu negde postoji, tako da i smisao u igri, što je najvažnije. Jeste, pa da, deluje da je jednostavno takav tip, da je iskren na terenu i da je neko ko... Ja sam čak sumnjao u njega zato što ipak dolazi peti pik na draftu, pritom Australijanac, dakle ne možeš da ga čak ni uporediš sa bilo kim. Dosta povreda imao, pa onda imao tu nepunu sezonu u Barceloni. To je ništa bilo, to je nešto kao doveli ga na mesec. Tako je. I on je nešto loše i počeo, pa je kasnije dobio priliku, ali mislim da je i za njega ovo dobra sredina. I baš bih volao da znam šta mu je u glavi, da li on razmišlja uopšte o toj NBA ligi, da li je to za njega kao recimo za Hezonju. Bio sam, i Hezon je bio visoko plasirani pik, i rekao neću više tamo da se vraćam. Znaš, kako on gleda na sve, uvijek će ti reći, kao što kažeš, uključe traku i kaže ti utakmica po utakmica, sezona fokus, po sezona. Da, ovo, ali znaš, gde je on trenutno u svojoj karijeri, znaš, kako gleda na stvari, ali dobro. Stižemo do Uroša Trifunovića, ono što se meni danas baš dopalo, jako je dao samo 2 poena, 13 minuta i 20 sekundi, dakle, jedna njegova reakcija, ako si video nakon odbrane, kada je onako stisao pesnicu, kada jeste, je baš bio zadovoljan. Jeste, to su bili oni koraci tako Rubita, je, da. Tako je, kada je Rubit napravio korak je u polasku driblin. Mislim, eto, Vojnik, on da. Je dobio danas situaciju da igra četvorku, pošto je Lede igrao, imao ograničenu minutažu, morao je da ga menja Trifunović. Prosto, ono, eto, jedan igrač za drugog koji su, jeli, bili ti koji su imali tu neku virozu ili šta je već, dakle, bili su bolesni. Juče nisu imali trening njih trojica, Smajlagić, Lede i Trifunović. I Trifunović je imao... opet te dobre defanzivne sekvence, možda je čak imao neke situacije u kojima je previše razmišljao o šutu pa ga nije uzeo, ali jedine poene koje je dao je nešto što Uroš Trifunović početka sezone sigurno ne bi pogodio, ali ovo je bilo onako iz punog samopouzdanja, znao je da to ulazi i ja sam znao kad sam vidio kako šutira da to ulazi, iako je bio nimalo lak šut. Je li imaš možda neki trenutak u sezoni kada si video kod Uroša taj prelomni moment, baš si rekao kod Nanelija te neke trojke, pa smo pominjali konkretno i Pantera, pa kod Ledeja je bilo očigledno da je proradio posle one epizode u derbiju, ali kod Uroša nekako sve loše, samo onaj grč, sve nešto negativno kao rukom odnešeno i odjednom je postao što ti kažeš pravi vojnik. Dve situacije, kad je počeo da kad ga je stavio Željko u prvu postavu, to je bilo protiv Efesa, da čuva Micića, pa je počeo stalno tako da čuva te najteže igrače, te koje štrče tako da. Iz. I onda je protiv Makabija, gde je Partizan igrao loše, ubacio trojku iz kontre, uzeo pljusno je trojku, onako nerazmišljajući, uz jedan visok luk i to je nateralo i Makabi, tad čini mi se i na timeout i na sve. E, tad je dobio i veru dodatnu u taj svoj šut, u svoju igru u napadu. Odbrana je bila tu, zaradio je minute na parketu tom odbranom, on je odjednom tad počeo da igra 20 minuta, i pretežno zbog odbrane. Počeo je, ako sećaš, i da ulazi često
da kad je završnica gusta, pa on ulazi umesto Pantera da igra odbranu, Panter igra napad. E, onda je odjednom postao i jako bitan za napad i, sad ne mogu da setim koja je on utakmica to prelomio napadački, ali bilo ih je kad je bio i najefikasniji po one utakmice u Beogradskoj areni. I jednostavno, baš se sećam te trojke protiv Makabija da je to bilo ono što ga je lansiralo nazad u startnu postavu i što ga je dovelo do toga da Željko kaže to je igrač kome najviše verujem, to je igrač koji je nama ključan sad. Da. Madar je odlično otvorio ovaj meč, na kraju 4 poena, 3 skoka, 2 asistencije, 2 ukradene, dakle, oni njegovi potezi na početku, dakle, defanzivno kada je ukrao onu loptu, pa je onda ukrao još jednu, pa je bacio pas u kontri, pritom zastao toliko da sam ja mislio da je možda nešto svirano, dakle, on stoji i prati i onda da baš loptu kako treba. Madar, čini mi se da je on prihvatio svoju ulogu u timu, da neće biti jedan od glavnih igrača, već neko ko može da igra 2 minuta, može da igra 25 minuta, ali kad je tu, jednostavno mora da svoj maksimum na obi strani treba. I dalje je za njega bitno to kako otvori. Danas je otvorio ok, nije bilo potrebe da posle... Da. On je bio tu sa Exumom, play na početku sezone, mora Aleksa Avramović da igra. Mora da bude sve prisutniji. Dobro je da Partizan ima te tri opcije na poziciji playa. Partizan može i da ima više opcija na poziciji organizatora igre. Tu je i Panter. Nekad i Andžušić kreira. Ne dešava se to do duše u poslednje vreme toliko često. Ali mislim da Partizan ima tu mnogo igrača u toj ulozi. I jeste možda malo onako i lekovito da nema Madar sad ulogu da igra 20 plus minuta, ali evo danas jedna sasvim ok uloga. Drugo poluvreme ja mislim da nije... To jest pogodio je nešto u drugom poluvremenu, ali negde trojko, je bila... Trojko, ono šoška, da? To nije bila trojka, to dvojka, je mene prevarilo. Da. Jeste, ja mene. Sam bio ubeđen da je bila trojka pre i proglasio. Pre toga je promašio dve sekunde, pre toga je promašio, pa je dobio nazad loptu i mislili smo da je trojka jer bio sam, ali nije. Jeste, ali negde je realnije da će Aleksa Avramović imati sve bitniju ulogu i da će njegova minutaža rasti u kakve poteze on imao danas kada je... Odjedno menja ritam napada, baci ona dva igrača i to jedno polaganje je bilo prelepo, Aleksin. Blažan Tešanović je donirao i kaže pozdrav iz Minihena, tako je lepo bilo večeras u Audi domu, verujemo ti je Blažane. Delovalo je tako i na ekranima. Ajde da pričamo onda o Aleksi. Očekuješ dakle od njega da bude sve bolje i bolje. On je dao 4 poena, imao 4 asistencije, odnosno 2 asistencije, 4 skoka. Ali čini mi se da i on potpuno drugačiji u odnosu na prošlu sezonu. On je za mene zaista heroj pošto se vratio posle one povrede i čini mi se da je on još jedan vojnik na koga može da računaš. Jeste i nema baš mnogo, čini mi se, playmakera sa tako dugim rukama koji može tako da igra. Treba mu vera u šut, to je sigurno. Da, to dolazi vremenom. Da. I to... Možda jedna utakmica kada veže nekoliko trojke bitna. Pa možda to da ga podigne, ali mislim da Partizan ne bi trebalo da se previše oslanja ili da živi od šuta Aleksa Avramovića. Ima oni koji će to da rade. Da. Ali ima generalno godine, stvari, da. Ljudi koji će postizati u Partizanu poena, a da to nije on. Biće potrebno nekada da napravi. Ovo danas je bila ta jedna lična njegova kreacija gde to je bila treća ili četvrta četvrtina. Znači, samo je krenuo na jednu stranu, odjednom i dvojca su već ispala. On je jako lepo položio. Naravno, trebaće Partizanu veći broj asistencije od njega da iz te kreacije, ali to sve vremenom verujem da će doći, verujem da on nije tako blizu svoje forme, svoje najbolje forme. Ima ona izjava zašto trener najviše viče na nekog igrača, pa zato što u njega najviše veruje. Željko Obradović je sigurno mnogo više vikati na playmakera nego na, ne znam, krilnog centra. Još zato posebno ako je domaći, da. Posebno ako je domaći, playmaker je produžena ruka trenera na terenu. Obradović nema u Partizanu nekoga kao što ima u Fenerbahčeu ili u Panathinaikosu poput Slukasa, Diamantidisa, već pravi takvog igrača. E sad, zato pa će i vikati najviše. Pa svoj vremenu ispanuli se, da. Da.
Ostalo je još da pričamo o Smailagiću. Šta je potrebno, Marko, da Smailagić izgubi taj neki grč? Dakle, on je toliko snažan, toliko moćan, imao je to kucanje protiv Ulanova, se videli smo toliko njegovih pokušaja za kucavanje, gde se vidi koliko je dominantan fizički, ali nekako kao da fali ta završnica, kao da fali kao da mu nešto fali. Dakle, on deluje nesiguran i onda ga vidiš recimo u ABA ligi gde je potpuno drugačije, ali potpuno su drugačiji uslovi ekipe. Smailagić radi dobar posao i danas je rekao da on bio jedan od tih igrača koji je igrao možda i sa temperaturom i da nije bio 100% spreman, ali ili treba da od njega očekujemo više u nastavku sezone? Pa svakako, jer njemu fali snage, to je ono što je bilo prvo vidljivo kada se vratio. Videlo se da bi mogao da igra ovaj nivo. I mnogo je brže ušao u odnosu na neke druge igrače, mnogo je brže došao do tog, on bi mogao da igra ovaj nivo, samo mu fali snage. Sad mi se čini da ta snaga dolazi, ali da fali neko iskustvo, jer nikad nije igrao na nivou ovakvih centara. Ok, pokazao je da je spreman, da ima poteze i sve to, ali jednostavno možda neka fora, neki trik, neki... Mislim da se te stvari, posebno na poziciji centra, onako malo stiču i godinama. Da dobije onda... Se zaboravljaju koliko je Smiley mlad, verovatno zbog toga što je otišao u NBA ligu, toliko pritom, golobrad. Pritom igra čovek evo sve vreme sa tom povredom prsta, dakle to je nešto što verovatno ne boli u tolikoj meri nego onako ozbiljno smara. Da. A dopada mi se što igra ovu istu odbranu koju igra Lesor kada preuzme visoko, on je imao i ukradene lopte odatle koliko se sećam. I još je ostao Anđušić, dakle Tristan igra za samo minut i po, tako da nemamo šta da komentarišemo, osim da se nadamo da će biti, ne možemo da kažemo produktivniji, ali da će dobiti veću šansu i da će iskoristiti u Euroligi. Ali što se tiče Anđušića, on je otprilike na toj nekoj svojoj minutaži, na svom učinku, 15 minuta, 7 poena, bez promaša za 2, 2 od 2, 0 od 1 za 3 i 3 od 4 sa penala, 3 skoka, asistencija. Čini mi se da je on neko ko je tokom sezone jednostavno shvatio da neće biti lider ovog tima, da pa možda u nekom meču može da ima dvocifren broj poena kao recimo protiv Monaka, da. Kada se baš istakao i deluje da ga je ta utakmica podigla, ali on deluje nekako smirenije čini mi se nego ranije kada mu je, bar je tako moj utisak bio, baš smetalo što ne može više da to prinese, ajde tako da kažem. On je učinak imao danas u četvrtoj četvrtini samo. Jeste. I to su bili prvi poena, 7 poena Partizana u toj četvrtoj četvrtini, ali vidiš, baš je tu i ta onako snaga Partizana znači kreće četvrtina u kojoj moraš da održiš tih 15 razlike. Bayern je ekipa koja već milion puta pokazala da su borbeni, da se vraćaju, da nikad ne odustaju, da je to njihova zapravo glavna odlika. Možda nema toliko napadačkog talenta u tom timu, ali on igraće do poslednjeg minuta. I koga dobiješ? Odjednom dobiješ čoveka koji ništa nije ubacio do tada. I sve što je uradio to je bila neka sekvenca od 2 minuta gde je on napakovao 7 poena, je bilo fenomenalno. Šut za 3 poena gde je bio fauliran, 3 slobodna bacanja i još je on 2 dvojke dao u sve to. Čini mi se jednostavno mnogo sam voleo pre nekoliko sezona kad je Olympiakos igrao mnogo lepo da svako ko uđe i svaki sekund koji bude na parketu doprinese. Ali sve je bilo pozitivno i to je... To su igrali uveliko još Spanulis i Printezis i bili su u dobroj formi. Igrao je Milutinov tad za Olympiakos. Partizan ima sad taj ritam. Svako ko uđe ima doprinos i to ide u plus. I tako je i danas Anđušić odigrao tih svojih 7 poena, ne znam koliko je minuta proveo na parketu. 15 minuta nepunih. Svi najviše volimo onaj njegov potez kada isfintira čoveka, da, ani ne skoči i to je ono, mislim, treba se plašiti tog njegovog šuta, on će se vratiti, bit će tu trojki još i njemu to koliko znači kada da trojku, mislim da je on za ovo živeo, posebno što
je već treći put u Partizanu i što prva dva nisu bila kakve je zamišljao, ovo sad njemu znači mnogo. Još 50-ak lajkova do tog hiljaditog, pa da ispucamo drugi free bet u vezi Partizana, ali često nas ovde ljudi pitaju zašto ne komentarišete trenere kada komentarišete igrače. Hajde malo o Željku Bradoviću i o toj, za početak, u tom tempiranju forme, o čemu mnogi pričaju. Ti delo je da se tu ili u glavi, ili zaista na terenu, ili kroz neke treninge, jednostavno tempira forma da sad kada je najbitnije Partizan igra dobro. Ja mislim da moraš da imaš nekoliko faktora tu uračunatih. Moraš da imaš faktor povreda, jer Partizan je, koliko dugo smo pričali o tome, stalno je Željko ponavljao, ne mogu da imam normalan trening, ne mogu da igram 5 na 5. Ne možemo da igramo ni 4 na 4, to je pričao isto. Da, onda nema nikakve priče o formi ili bilo čemu kad nemaš ekipu. A kod Partizana je jako bitno da ti imaš nekoliko dana da možeš da radiš na treningu i da iz tih treninga onda proizilazi zapravo kao rezultat, jeli, neka dobra utakmica. I evo, Partizan je sada imao 4 dana da trenira, maltene, ako ne i više, od Žalgirisa. Dakle, Partizan je imao subotu slobodnu, nedelju je bila utakmica sa Megom, pa je bilo ponedeljak, utorak, sreda, dakle, uz putovanje dovoljno vremena da se tu dovoljno dobro trenira. I mora to da ti se potrefi i mora da ti se pogodi, neću da kažem raspored, ali jednostavno, stvarno, posle derbija su stvari potpuno drugačije. Kad je bio prvi derbi, Partizan nije mogao da razmišlja ni o kakvom dizanju forme. Partizan je izgubio derbi u ABA ligi, iza toga je sledila Valencija kod kuće, gde se videlo da gomila stvari ne valja. I da je potrebno, naravno, to podizanje forme, naređaju ti se utakmice, naređaju ti se da nemaš dovoljno playmakera, Avramović tada nije igrao, jednostavno ti ne možeš da razmišljaš o tom dizanju forme. Sada se desilo da se Partizanu zaređaju od nove godine utakmice kod kuće, desilo ti se da dođe derbi, naravno, apsolutno je zasluga, nije niko Partizanu poklonio pobedu derbiju, njihova je zasluga, ali eksponencijalno raste samopouzdanje posle jedne takve utakmice i to se sada vidi. Da, pa čini mi se da je slično i Zvezda imala posle one trojke Nedovića, jednostavno oni su tada već vezali nekoliko pobeda, ali to im je dalo dodatni i mislim dodatni da sada i ovo isto što su sada uradili u Tel Avivu je fenomenalno, možda čak Kuzma je pričao kako nije dobro što je na kraju Makabi prišao. Baš sada ima Zvezda gomilu stvari da analizira koje nisu tako bile dobre. Sad za trenera najbolje dobiješ utakmicu i imaš i te kako toliko šta da kažeš igračima i jednostavno toliko ima mesta za napredak, tako da zaista što se tiče Zvezde, ja mislim da je ovo početak jedne nove dobre serije. Mislim, mi da komentarišemo sad trenere Duška Jovanovića i Željka Obradovića ili Željka Ivanovića i Duška Obradovića, nema baš mnogo smisla, jer ne možemo mi sad da kažemo jao, je loše, bila izmena, znaš, kao, mislim, to... Da, nemaš nekako, jednostavno, osjetiš se loše, čak i kada pomisliš. Za TJ Parkera ću kažem da nije imao rešenje, ali... Hvala Milane na donaciji, nadamo se da nije hladno u Švedskoj kao što je ovde, verovatno je mnogo hladnije, ali eto da se zadržimo još malo na Željku. Znaš šta je ono što se meni dopada? Evo sada uzimaš recimo nekoliko utakmica unazad, imaš tu situaciju da je uvek povezan sa nekim trenerom. Dakle, evo sad sa Trinkjerim, prvo što je imao 5-0 protiv njega i sad ima 6-0, ali sećaš se da je on sa Trinkjerim komunicirao kada je Trinkjeri preuzeo Partizan, pa je tu bilo nekog, čini mi se da je ostavno dobar kontakt i lep odnos. Jeste, koliko se ja sećam, i Duda Ivković imao jako lep odnos sa Trinkjerijem i uvek je o njemu lepo pričao. Ali kad vidiš recimo protiv Kataša, kada je igrao Partizan protiv Makabija, to mu je bivši igrač sa kojim su osvojili Evroligu. Na stranu to što deluje da taj odnos nešto nije baš najidealniji. Protiv Saša Bradovića, to mu je bivši igrač u reprezentaciji. Kada pogledaš bilo koji klub, evo sada dolazi i Tudis, dakle s kojim je kum i s kojim je toliko i onda razmišljaš, znaš, ipak je to prednost Obradovića, da li mu je bivši igrač, da li mu je kum, da li mu je ne znam šta, ali učio je od njega. Znaš, i onda da. Ako je možda neki egal na kraju ili odlučio nijanse, ja uvijek razmišljam, pa dobro, valjda. I zato mi je recimo bilo uvijek mi je bilo
jeste Mumbru dobio dva puta, je li tako, Valencija, što je neobjašnjivo, ali recimo da TJ Parker dva puta pobedio Bradović, to mi deluje nekako nezanimisljivo, znaš. Pa, da, i do, jeste, da sećam, pratio sam podcast u kom si to rekao, ovaj, i stvarno kad pomisliš, i na kraju i jeste bio rezultat u areni takav da to stvarno nikako ne može da se desi. Ali nekad, kako, ono, ne igra, neće Željko Obradović da uđe da da trojku. Da. Nego je tu bio Dekolo koje, misliš. Da, odličan je, odličan je šutir. Znaš šta ja hoću da kažem, kad sam počeo da pratim, on je baš onako bio neko koga voliš da je lopta kod njega. Tek sam bio sam klijent. Naravno. Ali znaš šta ja hoću da kažem, Željko Obradović je jedna stvar, stalno se nešto priča i uvek svi volimo da gledamo timeoute na kojima ne samo Željko, nego i svi treneri kako se ljute, kako viču, kako jaoj, Željko je crven, ovo ono. Koliko je bilo sad u poslednjih nekoliko utakmica situacija u kojima Željko ozbiljno bodri svoje igrače. Kako ne, da. I ja ne mogu da se setim da je tako bilo u Fenerbahču. Jeste bilo, ali ne u ovolikoj meri. A to mu se zameralo i ove sezone u Partizanu kao da, znaš, napriš grešku, odmiš na klupu i dobiješ grdnju. A sada nekako deluje da jednostavno su neke stvari rešene, znaš, verovatno je nešto ponavljao 100 ili 1000 puta i deluje da je neko shvatio. Tako da sada baš deluje taj odnos onako više pedagoški, pozitivno deluje se. Da. Tako da je to nešto što je baš onako lako uočljivo. Mislim da je bila neka utakmica, Smajlagić recimo da uopšte nije dao koš, ali je toliko stvari uradio i u odbrani i u napadu. Nigde u statistici ne piše da je on to uradio, ali se fenomenalno pratiš utakmicu, fenomenalno sve vidiš. I mislim da je onda da je jednom asistirao Eksumu, da je odlazio na klupu i da mu je Bradović dve ruke dao ovako da baci kosku. Ne znam da li si vidio danas Tristan Vukčević kada je ušao pa je bacio loptu prejako za Lesora u kontri i ja sad gledam Obradovića da li će da bude nešto, on aplaudira. Dakle, dobro, ok, probao si, dakle, nije strašno. Mislim da to bodrenje mnogo znači, posebno tim igračima kojima je potrebno. To je stvar koju Partizan baš ne radi ove sezone. Ne baca loptu u kontre. Da. I osim ako se ne desi da je stvarno Partizan ukrade ono na polovini terena, onda će da bude kontra, ali generalno, pa i Obradović je igra generalno kroz istoriju je 5 na 5 i do 24. sekunde. Završimo sa ovim segmentom o Obradoviću, završimo priču o Partizanu, evo tu smo blizu 1000 lajka, tako da evo, free bet neka bude u ovoj pobedi Partizana, crno-beli su dali onako izuzetno mali broj trojki koji je i pomenuo Marko tokom podcasta, dakle koliko je Partizan dao trojki u meču protiv Bajerna, to je drugo pitanje, odnosno drugi free bet. Uskoro ćemo da počnemo da pričamo malo i o NBA ligi i vidim da ovde imate dosta pitanja, ali moramo naravno da prođemo malo i ove mečeve koji su bili na programu danas, odnosno meč, da malo pomenemo utakmice koje su odigrane u Eurokupu i da najavimo ono što je na programu sutra. Tačan odgovor je 4. Dragan Savić je odgovorio prvi, o tako Vanja. Dakle, Dragane, šalješ na lukajkuzma@gmail.com. Marko, odložena utakmica Fenerbahče Armani, odložena takođe i utakmica koja je trebalo da stigne danas. Ja stvarno moram da kažem da je stvarno grozna situacija. Da. Mislim, zamislite da odjednom nema ničega, nema zgrade, neverovatno. Prosto to jeste neki deo sveta koji je poznat po zemljotresima, područje, da. Ali ovoliko. I jeste i Turska imala kroz istoriju. Ne znam sad šta će biti sa košarkom. Pretpostavljam, Turci treba da igraju kup, pretpostavljam da toga nema ništa. I čak sam čuo da Sinan Erdem hala služi kao mesto gde skupljaju tu humanitarnu pomoć, dakle neki sabirni centar, odakle to ide dalje. Prema tome, da li će utakmica biti, mislim, ima sad pauza u Euroligi, stvarno, igraće se tek 23. 24. februara. Do tada... Da, vidiš, recimo, Turk Telekom je igrao u Eurokupu, ali, dakle, na gostovanju. Zato što su u ponedeljak ujutru otišli u Italiju i tada čak drugi zemljotres se desio pošto su oni već otišli. Da. Zemljotres se desio u ponedeljak popodne. Jasno, jasno, da, ali svejedno, znaš, razmišljam, čak i ako si otišao, da. Pa,
Definitivno jedna od onih situacija kada je sport u ovom slučaju košarka potpuno u drugom planu, dakle meni je sve vreme u glavi, dakle šta je čovjek sve spreman da proizvede sam kada imamo recimo taj aktualni rat između Rusije i Ukrajine ili već između koga, znate da se to lagano pretvara u neki širi sukob, ali onda priroda dođe i kaže da vidite kako to izgleda kada kada se ovako nešto desi i zaista scene su katastrofalne. Meni je žao što ne može da se pomogne više odavde, dakle poslata je ta neka ekipa, kao što svaka država šalje svoj taj neki rescue team, ali žao mi je takođe što mi se čini da ljudi nisu svesni koliko je teška situacija u Siriji, gde su da. potpuno uslovi sumanuti, dakle tamo su neke sankcije koje jednostavno ne dozvoljavaju, nemoguće je poslati neku pomoć i dakle danas sam malo čitao o tome i na nekim sajtovima i kada vidite koliko je ljudi stradalo, a taj broj će nažalost biti sve veći i veći i da se nadamo samo da tih zemljotresa više neće biti, ali stradala je majka ili baka Ahmeta Duverioglova, to sam negde pročitao. Ozbiljno. Da, recimo da... Eto vidiš. I ima sportista koji nažalost su takođe, mislim, kao da je bitno, najvažnije je stvarno sad pomoći ovaj, koliko je moguće tim ljudima, jer užas. Znači... Da, i ovo će sigurno poremetiti te timove do kraja Evrolige, prvo što će morati da nadoknadete neke mečeve, kao što si sam rekao, kupa verovatno neće biti, šta će biti sa njihovim prvenstvom u narednim nedeljama, to takođe ne znamo, ali eto, želimo da se sve to smiri i zaista teško je videti sve one scene. Crni grober kaže, Luka, bio si pravo za onog Jonesa, kakav indijanac, Šamara Lokita. Da, rekao sam ti da je taj Rick... Šta se tu desilo? Da, da li je... Znači... Pritom on je Trent Lokit ispao gospodin u celoj toj priči, a ne objašnjava, ne znam kako ono može da se dobro. Ja obično pomislim, ok, mora da je i ovaj džubre, znaš, ono, ako je da takva jest, reakcija. I da jeste, ali ono ja mislim da jedino što može da se uradi u ovoj situaciji, to je da se udari neka drakonska kazna, da onaj momak više ne igra košarku na ovom nivou, kao primer jednostavno, pa nek se on posle pita šta i kako, zato što je ono baš onako, nije čak, ti imaš te udarce, pratili smo IT i prenosili toliko mečeva gde imaš ti to košarkanje i onako zamahne se nekada, međutim ovo je jedan šamarčina, bravo. Mabre, kažem ti, čak nećemo ni da komentarišemo. Ali možemo da komentarišemo ovaj meč koji je, kratko ćemo verovatno o tome, Alba Olimpijakos, ili znamo zašto je to igrano u sredu? Ne, ja sam pokušavao da nađem. Da. Ovaj, jer sam čuo kritike na račun sport kluba da je tek na SK8 bio. Ali, pa i nije bila neka zabava, da. Ta utakmica. Vidio sam da dalje prenosi iz one kabine pomoćne, tako da specifično. Jer mnogo je neobično da je utakmica sredom, toga nema maltene uopšte, osim ono Virtus Armani što je bilo. Ja, a možda smo predosetili na sport klubu da će biti takav nezanimljiv meč, pa je zato završio tamo. Zato što se dešava da kada tako neke utakmice izgube poziciju, izgube dan, to je promene dan, onda... šema programska već napravljena, da. I onda tako završi neka utakmica, nažalost, na SK8. Sva sreća, ovo je bila stvarno ono... Mislim, zašto gledati Albu uopšte više ove sezone? Da, i da se nadamo da neće igrati, da neće pružiti najbolju partiju sezoni ponovo protiv srpskih klubova, kao što to bilo na startu godine. Pa čak i da je tako, mislim da i Partizan i Zvezda ovakvi te kako to mogu da reše. Danas još jedan meč koji je odigran je ovaj koji je takođe bio jednako nezanimljiv kao i taj juče. Virtus Barcelona 75-92, u jednom trenutku je bilo i preko 30 poena razlike. Dakle, vi znate kako ja zovem te ekipe poput Virtusa, ali na momente su oni delovali zaista loše. Ja sam ih prenosio u prošlom kolu protiv Asvela. Ja mislim da su tada odigrali jednako lošu utakmicu iako su dobili Asvel, ali jednostavno Barca je danas odigla vrlo kvalitetno i Virtus je čak dobio posljednju četvrtinu 36-18, pa su opet izgubili sa koliko, 17 pa razlike. Samo ću da primetim timovi koje napusti Sale Đorđević. Tako je. Da, sad mi to palo na pamet. Meni to, ja o tome razmišljam prično dugo i kada pogledaš, dakle, to nije jedan tim, to nisu dva tima, a čak možemo da tu brojimo i reprezentaciju Srbije. Posle Saleta Đorđevića zna šta se dešavalo, tako da... Da, ajde, mislim, sa Virtusom je osvojio titulu
gde se to nije očekivalo na takav način, sve pobede u play-offu. Da, je svoje FIBA Liga šampiona. I FIBA Liga šampiona. Ali su mu dali otkaz, a čovjek osvojio. Ok. Jeste. Fenerbahče isto osvojio protiv Efesa ovaj, titulu. Ne znam koliko će Fener biti ovaj, konkurentan za Final Four i za titulu ove godine. Sad će se Panateniku sa isto. Jeste, ali ne mogu setiti da li tamo osvojio bilo šta. Ali, ne, ali je Panateniku ali... mnogo bolje nego sada. A da pričamo da. I o Bayernu, i u Bayernu je onaj jedan šut... Ja sam ubeđen da bi sada Virtus imao više srca. Da bi igrao sa više srca. Da. Ovo sada što igraju, mnogo nekonstantnog, a mnogo dobra ekipa i ne znam. Možda i ovo dovođenje Šengelije i Heketa i dovođenje svih, jeste, svih. Jeste. To... Sve što je slobodno, a može da. Nije uzeo Makabi da je da uzeo mi. Da, ne deluju dobro i onda, znaš, kada pogledaš kako igra Virtus, i kada pogledaš da je taj tim dobio zvezdu, ti bude još teže. Kao što su ti porazi Partizana protiv Valencije, pa onda vidiš Valencije koliko je u stanju loše da odigra. Da. I posebno kad se setimo i te Albe protiv Partizana i Baskonije i protiv Zvezde i protiv Partizana, ja i dalje mislim da Baskonije neće biti u top 8, vidjet ćemo da li sam u pravu. S kim igraju ovo kolo? Igraju sutra, prenosim ja to protiv Žalgirisa, et. Tako da će to biti potencijalno meč koji ako dobije Žalgiris, onda mislim da imaju isti skor. Ali ajde malo da najavimo i te mečeve sutra, dakle Fenerbahče Armani odloženo, Monaco Asvel, derbi, ajde da kažem, Francuske, gde bi očekuješ to da Monaco nastavi seriju, tako? Mada Asvel je toliko puta iznenadio i na gostovanjima ove sezone, kad pomisliš Barsa, kada pomisliš... Pazi, zakon velikih brojeva, Asvel nije sve mečeve Monaco, Asvel dobio Monaco ove sezone. Da tako? Da. Mislim da dva Asvel, u Francuskoj prve, ligi. S obzirom na to da su ih dobili u finalu prošle godine, tako da je to vjerojatno neki poseban rivalitet. A loše izgleda Asvel ove sezone. Prošle je bilo to nešto, ali ove... Zapravo je ove godine mnogo Monaco bolje nego... Dobro, i prošle godine su bili u posebno drugom delu, znaš, da su onako vezali seriju pobjeda i kasnije bili na pobedu od Final Foura. Ali, eto, taj meč koji će sutra takođe biti interesantan je Panathinaikos Valencia. Šta očekujemo tu? Valencia je trenutno bolje plasirana na tabeli, ali Panathinaikos, eto, sa tim Metom Tomasom, sa Agravanisom, ne znam zašto su doveli Agravanisa, iskreno. Znaš šta se desilo kad je Papa Petru prešao iz Olimpijakosa u Panathinaikos? Uzeo Agravanis da priča... Da, to znam da ako si izdo, da. Nisi izdo, ali kao govorio si da ćeš ovo, pa si otišao. Ali ovo je prešao direktno, ovo je pauzirao koliko nije ne igrao u Olimpijakosa, mislim 5 godina. Tako da ovaj, malo su drugačije okolnosti, ali svejedno, ja toga Agravanisa, ja čak kad sam video to, ponadao sam se da nije možda onaj, da nije njegov burazer, onaj Janis Agravanis, on igra tamo kod Borusisa u klubu. Borussia kapitan odnosno predsednik te ekipe, onda razmišljam da možda nije bolje da je on. Zašto sam prošle godine ili kada je to bilo, možda da bude prošle godine kada sam ga prenosio u Prometeus, on imao zaista katastrofalne partije, dakle to nije igre, da. Znaš, on desi se da promaši 6 slobodnih bacanja za redom, za tako nešto nemaš opravdanja, pa makar ono ustao u pola noći, vada nisi pre toga, ne znam šta, tako da ne znam šta dobija Panathinaikos sa Agravanisem, sa ovim Tomasom. Znaš, i to mi se ne sviđa što ti kažeš dovodi, pa će kao odjednom sve da se sklopi i da proradi. Nešto ne verujem u takvi stvari. On imao neku statistiku da je pogodio sve trojke kad je bio Valencija, valjda. Sve trojke koje je dobio, dakle, bez driblinga, odmah, znači ono, catch and shoot, i da mu je otvorena pozicija. Nikad nije promašio otvoren šut. Eto ti, onda da znaju ovaj... kakve lopte da mu daje. I zato ga, šta su nazvali ga, a ovo je sve Wikipedia, to sam pročitao. Mr. 99 su ga prozvali, to mu je bio prosek. Moramo malo u Evrokupu, ti prenosiš ove sezone, čini samo mi se... Samo te devite Olimpiju. Je li tako? Katastrofa. Da, već to sam, stvarno deluje tako... Već sam pričao, ovaj, kad sam bio sa Kuzmom ovde, mislim, jer... Video si ekipu, znači to treba da bude bez sumnje playoff mesto. U Evrokupu, čoveče, znači ono, Kluž te dva put dobije. Mislim, Kluž je super simpatičan, ali prva im je sezona. Ja bih volao i taj Kluž da vidim u playoffu, ali neće ući. Da. Ove, ali, ono, ponižavanje, stvarno, u mnogim situacijama. Ne znam šta je cilj, ne znam šta je... Jer tu je Zoran Dragić, tu je Alen Omić, tu je Edo Murić, razumeš? Pa mislim, ono, kao...
slovenački reprezentativci, moraju ljudi da se pokažu bre u toj ljubi. I problem je što ti poznati stranci, poznata pojačanja, odnosno dakle nisu to neki sada eksperimenti. Ali ne igra se odbrana ni malo. I taman odigraš, evo prvi put su odigrali odbranu kako treba, dobili Veneciju kod kuće što uopšte nije lako. Odeš, gde su otišli? Prometej. Ne, ovo juče, igrali ono što sam ja video na momente je bilo negledljivo. Da, i ovaj, ne znam, znaš kao, ok, igraš te Eurocup, onda tu je katastrofa, šta dođeš u ABA ligu, šta ćeš tu? Ovi ti, mislim, dobila je CDVita ovaj, Partizana, ali čisto sumnjam da to može da se ponovi jednom, ikad više, u ovoj sezoni. Da. I mislim da će Partizan baš biti onako kad bude taj drugi meč, pošto će biti u Beogradu, baš će biti ljut onako, jer je Partizan izgubio i prošle godine od Olimpije i od tog Ferela. Stižemo do budućnosti koja je izgubila juče od Pariza 103-87, budućnost koja će igrati u, u play-offu, za razliku od CDVita Olimpije. Zovemo Kuzmu. Da, mada ne voli Kuzma da ovu budućnost ovakvu ne voli, ali eto taj Eric Green, o kojem pričamo, juče je bio najefikasniji, on je od prvih 19 poena, odnosno u prvoj četvrtini budućnosti dala 19 poena, on je dao 15. Ja iskreno ne znam šta će i koliko će doneti ovaj Lecomte, ali eto, budućnost je tokom sezone dovela nekoliko ozbiljnih igrača i čekamo da se tu neke kockice sklope. Ja zaista verujem da to može da bude tim koji će pomrstiti mnogima konce u Evrokupu kada dođe do završnice, ali ajde da sačekamo još malo. Ili ima nešto, Marko, što si video ove sezone u budućnosti da ti je skrenulo pažnju? Dobro, loše, nekako... Pa oni su dobili onaj HPL Tel Aviv u gostima. To je meni u tom trenutku, mada je i bio tad HPL, to sam baš ja prenosio, ali bili su oni nešto, imali su neki igrači, su im falili. Ali ne vidim nešto što bi ovaj budućnost moglo sad da svrsta u neki red favorita, znaš, za... Ja iskreno verujem da bi mogli možda do polufinala, eto, to mi se nekako javlja, zato što istrpeli su neke krize. Kada uzmete, realno, kada pogledate, taj Eric Green je bio jedan od najboljih strelaca Euroligi, to ne jedne sezone, pritom igrao za ozbiljne klubove u Euroligi. Tako da sada ima i neko iskustvo i eto, da se nadamo da će on da bude pravi lider tog tima, iako i on jeste prilično nestabilan, ali dolazi kao najbolji strelac izraelskog prvenstva. Ni to nije sad neko zvanje, ne znam kako, ali ajde sačekamo da vidimo. Mada i dalje mislim, nadam se da i ti misliš isto da budućnosti CDVita Olimpija zaista ne mogu ni na koji način da pariraju Zvezdi i Partizanu i da je već zacrtano finala ABA lige. Da. Mislim, dakle, da tu ne treba ni trošiti reči prosto je. O tome da baš je onako razlika 20 poena. Mislim, jeste, opet već kažem, Olimpija izgubila od dobila Partizan, ali to je tad bilo, da. Letkabeli s Venecije 87-84 i Čanak igra sve bolje i bolje, odnosno njegov tim, nekako možda tamo od kada je bio iza klupe Partizana protiv Žalgirisa. Ja, mnogo mi sviđali Letkabeli, par puta sam ih radio i imaju neke mlade igrače. Taj Jamel Morris je nešto dao, vidio sam da je Ilija bio inspirisan njegovom trojkom na isteku meča. Jedini Amerikanac u ekipi, to je onako prično... Igra ovaj Kulame kao lud, mislim... Estonac ovaj, da. Da. Jeste, on ima baš smisla. On je nekako, i kad je ulazio sa klupe, vidi se da momak dobro poznaje košarku i da je onako malo lucidan. Mislim da je on estonska verzija Teodosića, dakle nekada odjednom baci neki pas. A mlad je, nije on 24-5 godina, mislim mlad. I pritom igrao sasvim korektno iz Estoniju na Evropskom prvenstvu. Juče sam prenosio Prometeja Šljonsk, neprijatno za gledanje, zato što je Šljonsk vezao neku seriju 20-2, bilo je plus 16 u prvoj četvrtini, a svi smo znali da će ovaj dobio 30. Tako da u ovakvom Eurokupu je jedna ekipa koja je ubedljivo najslabija. HPL Tel Aviv Gran Canaria 92-70 posle onog nestvarnog izdanja Gran Canaria protiv Parize, kada je delalo da će ići na 150 poena. HPL Tel Aviv je spustio i ti si prenosio HPL Tel Aviv nekoliko puta, znam, ove sezone u prvenstvu Izraela i u Eurokupu. Oni su, čini mi se, jedno lepo osveženje za ovo takmičenje. Jesu, ja sam prenosio HPL Tel Aviv Turk Telekom. Mislim da smo i razgovarali ti ja posle toga, da je to baš bilo onako
ultimativna zabava, više šta se dešavalo ne mogu da se setim, ali, da, ali jako su trojke, oni ludilo. Da, jako su zanimljivi, ovaj, imaju i domaće igrače i, i atraktivna je košarka, takva atmosfera. Da. Ne, to ne postoji u mnogo hala u Evropi, sad ovaj, razmišljajući navijači Partizana i Zvezde šta to pričamo, ali pogledajte bar jednu tekmu, jer stvarno ono je... Ne znam, ovaj, nisam imao puno prilike, u stvari uopšte prilike sa Izraelcima da pričam šta njima košarka znači i šta koji klub znači, ok, Makabi, svi znamo šta je. Ovaj, ali ono, Dare baš to danas rekao u studiju, nema većeg izraelskog uspeha u sportu osim u košarci. Da. Oni vole fudbal naravno, ali to je to, znači košarka mora da se gleda jer kao tu ćeš nešto u međunarodnom sportu uraditi i imaju neki smisao za to. Ovaj, i kada očigledno taj HPL ima neku navijačku bazu koja je onako prilično jaka, imaju i ove godine i i neki smisao u timu. Mene jako raduje što Hapoel Jerusalim igra dobro, koliko sam pratio poslednji put sa, sa Džikićem, da to ovaj, jeste. Je takođe... Dosta problema sa povredama, ali i pored toga na oba fronta. Imali su jednu krizu u domaćem prvenstvu, pa su onako prilično pali, ali u FIBA Ligi šampiona uglavnom igraju jako dobro, tako da biće zanimljivo izraelsko prvenstvo. Jesi vidio da su, da su počeli da prave majice sa, sa Giletovim likom? Da, jeste. No, Gile jeste zaista specifičan tip, tako da nije čudo što ga vole gde god ode. Da, adaptirao se tamo. Jeste. Ajde da kažemo još da su odigrani ovi mečevi Evrokupa u ovom kolu. Breša Kluž 103-84, London Hamburg 83-66 i onog prvog dana, dakle, Trento Turk Telekom 72-80 i Juventud Ulm nakon preokreta 82-76. Ali ajde, Marko, da završimo sa tim, koju ekipu iz Evrokupa možeš da vidiš u Euroligi, o tom smo pričali kada si ranije bio ovde, i kako ti ta, taj projekat sa lavovima iz Londona izgleda? Pa, iskreno, nisam ih gledao ni jednom, vidim tu po kojeg igrača ovaj, sam ispratio ko, tu, ko tamo igra. Mene, mislim, ono, bilo je nekih priča kao, u stvari stalno su priče Partizan i Zvezda u Euroligi sledeće sezone. Očigledno da Rusa neće biti. Očigledno da Partizan i Zvezda moraju da igraju Euroligu sledeće sezone sa ovakvim projektima, sa ovakvim navijačima, sa ovakvom igrom. Nešto Partizan i Zvezda znače, za nešto se pitaju u Evropi, ali se meni ne sviđa što konstantno postoji ta ozbiljna priča Pariza i Londona da Euroliga hoće ta dva tržišta. I onda, znaš, kao ko ti garantuje da neće samo reći, sledeće godine oni ulaze. Kao što su rekli da. Asvelu i Bayernu, do duše, Asvel i Bayern su već bili dokazani tu, a ovi uopšte nisu dokazani, ali opet mogu da ih puste. Ne sviđa mi se ta priča jer mi je to veštački, ne verujem da će tu biti dovoljno publike i ne verujem samim tim ni da će biti kvalitetnih timova. A kada me pitaš da, ko iz Evrokupa, ja bih volao Juventu da vidim, negde to vidim kao kao sličnu priču kao Virtusa i Partizana. Ekipa koje se dižu iz... Nekad su bile velike, dižu se iz krize i Juventud je takav koji je bio na granici toga da se ugasi. Ja bih volao da vidim HPL Tel Aviv zato što pre svega imaju te navijače, dakle, uz, što ti kažeš, možda Zvezda i Partizan ne shvate, ali oni imaju tu najveću kulturu putovanja na gostovanje u ogromnom broju. Dakle, ti navijači i Hapola iz Tel Aviva, pa čak i neki drugih izraelskih timova, putuju gde god igra ekipa. Dakle, oni su igrali negde na drugom kraju Evrope. U Londonu su igrali 500 navijača, dakle, došlo, što prosto deluje neverovatno. Dakle, ne oni koji žive u Londonu, nego jednostavno to je ta grupa koja putuje i koja uopšte nije mala, tako da imaju zaista dobar tim. Ja volim tog Jaycovana Browna, on imao, ja mislim, 14 ili 15 asistencija sad u ovoj pobedi protiv Gran Canaria, i kada dobijete jedan takav tim sa preko 20 poena razlike, a pritom imate dobru sezonu, morate jednostavno na njih da obratite pažnju, tako da debitantska sezona, a potencijalno vrlo uspešna. Isto važi za Prometeje, da se razumemo, Prometeje je možda i najprijatnije iznenađenje, posebno ako uzmemo u obzir iz koje države dolaze i šta se dešava u Ukrajini i da uopšte nemaju domaći teren da se sele po Baltiku. Sad su igrali u Kaunasu. Da, sa Olimpijom. Da, pa mešaju. Ja mislim da jedno vreme su u Rigi,
pa su onda malo ovamo, verovatno kada su ove dvorane slobodne ili zauzete, ali nemaju nikakvu podršku, video si, onda razmišljaš kako bi to izgledalo da imaju nekih 5000 navijača koji stavaju za njih. Tako da i to će biti interesantno. I sa ovim zatvaramo taj deo i o Evrokupu i Euroligi. Pričat ćemo o svemu tome više u ponedeljak, kada bi trebalo da imamo i nekog zaista interesantnog gosta, ne samo ovog sledećeg ponedeljka, već i možda u nekoliko narednih, kada imamo taj, da kažem, normalni termin. Raniji, Marko, da pomenemo još dve stvari koje su aktualne, dakle, reprezentacija Srbije u košarci, dakle, govorimo naravno o damama, ubedljiva pobjeda protiv Hrvatske, kako si ispratio sve to, rekao bih očekivano. Nisam ispratio uopšte, zato što je utakmica počinjala u periodu kada je počinjao studij pred utakmice Maccabi Zvezde i Bayern Partizan, ali ono što znam da u nedelju poslednju utakmicu u tim kvalifikacijama će gledaoci moći da gledaju samo na Sport klubu i takođe će, ako se ne varam, biti i studio pre i posle te utakmice, prema tome Bugarska Srbija, to je poslednji meč. A generalno ono što smo Luka ti i ja i pričali i u studijima tokom onog svetskog prvenstva, mislim da Srbija sad na ovom Eurobasketu koji predstoji, igra se gde u Sloveniji i Izraelu, tu onako baš može da traži svoju šansu. Smena je generacija, ali yes, postoji taj kvalitet koji može da izdrži i da se opet bore devojke za tron, i bilo bi zaista sjajno da ono posle odlaska Vasić, Brooks, da ti opet imaš generaciju koja može da, dve godine kasnije samo. I više nego zadovoljavajuća igra i rezultat na poslednjem svetskom prvenstvu i dobra baza za ovo što ćemo isto pratiti na Sport klubu, ili tako, evropsko prvenstvo. Jeste, da. U ovoj zemlji. Ali čudno, Slovenija i Izrael, znaš, to mi je nekako čudno, geografski mi se ne uklapa. Ranije, znaš, ono kao imaš tri ili četiri zemlje, popet to ima neku... Pa nekako je povezano, da. U ovom muškom Eurobasketu, ono, Gruzija, da. Sad je na Kipru sledeće Eurobasket. Jeste, da, to što su basili Kipar, ćemo vidjeti kako... Ja ne gledam na Kipar kao što bi trebalo, zato što Kuzma stalno pominje Kipar, kako je tamo bio pravo sudove i kako je imao tamo suluda neke iskustva, jedan zanimljiv period u njegovom životu i njegovi, ne mogu da kažem, karijeri, ali ajde, da damo šansu Kipru. I eto, kaži mi samo kratko šta očekuješ sada od ovog perioda kada je reč o kupu, da li očekuješ da će Zvezda igrati kup, da će sve to proći kako treba? Pa ne znam šta su poslednje informacije u tom smeru, pošto nema nešto nisam ni pratio. Da, ne, ništa se ne rešava. Verujem da hoće, da. Verujem da hoće. I evo, malo i Kuzma pričao kako je devalviran taj kup, ali ono... Evo, Partizan koliko dugo nema titulu nikakvu, ni u ABA ligi, ni u Košarkaškoj ligi Srbije. To je sve Zvezda uzimala jednu godinu budućnost ABA ligu, ali ima dva kupa. Znači, na onom baneru stoji i onako navijači Partizana gledaju taj baner, kad će neki novi broj da se dopiše, znaš. Prilično je značajno to, a najlakše je osvojiti kup, jer šta imaš, tri utakmice samo da dobiješ. Jeste. Prelazimo na NBA ligu, dakle, mnogo trejdova, mi ćemo se naravno baviti onim najinteresantnijim, a moramo da pomenemo još jednom ovo što je uradio LeBron James, dakle, što je prešao Jabara, i zaista neverovatno delo je ta petorka najboljih strelaca ikada u NBA ligi. Dakle, LeBron sada prvi, Jabar drugi, Malone treći, Kobe četvrti, Jordan peti. A ako se ne varam, to je Novicki šesti, pa je Shaq sedmi, ozbiljne glave. I ajde, Vanček, možemo da stavimo jedan pol. Da li mislite da će neko dostići rekord LeBrona? Prvo, on će vratno da ide do blizu 40.000 poena ako bude zdrav, ali oni koji se pominju kao igrači koji bi mogli da ga ugroze, nije Jokić, zato što Jokić nema taj broj poena u rukama. U smislu, znate da je on ipak okrenut i ekipi, ali možeš da staviš da li mislite da će neko groziti rekord LeBrona, pa stavi prvo Niko, odnosno prvo stavi Luka Dončić, drugo Kevin Durant i treće neće Niko. U svakom slučaju, zaista veliko dostignuće, ali kao što kažeš, Marko, dakle, poraz od Oklahoma, nekako se to ne uklapa u ovaj naš mentalitet kako gledamo na košarku i na sve, uz ceo show, uz sve te poznate ličnosti. Šta bi Jokiću radio da je ja sam ubeđen da ne bi bio
tako raspoložen i tako srećan. Da je to napravio, mislim, ok, pazi, to je stvarno veliko ostvarenje. Jasne. I LeBron je to zaslužio. I možemo sad da pričamo, evo ja sam čak dobio pitanje da prokomentarišemo ovaj, da li je LeBron GOAT kao te priče. Znači, svako, po meni svaka, za mene je najbolji svih vremena Michael Jordan. Ba, zato što sam ga ja gledao, zato što je možda malo i podigao košarku na jedan drugi nivo. Ne samo to, nego jednostavno bio drugačiji i nećeš nikada imati takvog igrača koliko god ko bi bio. Ali znaš šta, za svakoga za koga kažeš da ne treba da bude GOAT ili da treba, ti imaš neke argumente. Pa da. Recimo, za Jordana se priča kako nikada nije igrao 7. utakmicu finala. I ne znamo kako bi se nosio u toj utakmici. Pa onda imaš one koji kažu bio je nestabilan, pa ne znam šta je radio, pa je pravio te pauze. LeBron je konstantni igra 20 godina praktično. A LeBron igra u različitim franšizama. Tako je, on je doneo je... Išao je u Miami po titulu. Jeste, i doneo je titule svim franšizama gde je bio. Računamo i tu bubble titulu Lakersa. Ali ajde da pređemo sada, baš da počnemo sa Lakersima u tom, u ovom sada trade bloku i svemu što se dešavalo. Oslobodili su se Rasela Vesbruka, ali ono što je meni potpuno verovatno da su Peta Beverlija poslali, dakle on mi je nekako bio ta spona u timu koji ne funkcioniše, ali koliko mi se čini oni pokušavaju da naprave neki tim koji će ličiti na taj iz Babla, gde su James i Davis, a ostali svi su onako te neke karike, da se niko tu ne izdvaja, ali Beverlija su doveli, meni je to bio pun pogodak i evo sad su ga dali. I vidjet ćemo gde će uopšte završiti Beverly. Ja se ne sjećam kojim je bio u Babla. Bio je Schroeder, jeste? Bio je Caldwell Pope, bio je Morris, bio je Harrell. Ili bio Montrezl Harrell tada vanček? Uzeo on titula? Mislim da nije. Bio je Dwight Howard, da, kao onako prilično bitan igrač. I... Rondo. Kako? Rondo. Rondo, da. Rondo koji je trenutno bez kluba. Ali ovaj, sve u svemu... Ne vidim Lakers ni u play-in. Nije to više, očigledno. Možda ni LeBron nema više toga u sebi, znaš. Pa dobro, on što se tiče statistike, igre i svega, dakle on je možda, ne mogu da kažem, bolje nego ikada, ali definitivno iznad očekivanja sa tim ciframa, ali nedovoljno. Davis malo pa povređen, znaš šta su se menjali tokom sezone, da. Bilo je povrede i jednostavno to očigledno ne funkcioniše, ali ja mislim da sada kada su se oslobodili Westbrooka, da je to, da kažem, korak napred, jednostavno... Pa svakako, jer nešto nije bilo realno da više trpiš jest. To. Ali Westbrook, koji sada se oglasio kao, ne znam, gleda da li će u Clippers-e, pošto će vjerojatno da bude taj buyout Jute, pa će, znaš, možda neće menjati uopšte... Možda neće imati tim. Znaš, ostaće u istoj kući. Ovaj, a i kod kuće, zato što je on iz LA, tako da sve u svemu pratit ćemo Lakers-e, ali Juta ja kažem ne vidim kolejno. Nećemo, jako, Juta ima potpuno drugačije plana. Ja samo kratko, ova priča oko cap-a i kao da li će da bude hard cap ili možda ti, Vanja, to više pratiš, ali jel postoji, mene to sad zanima, utjeci po evropskom košarku, postoji mogućnost lockouta, da li to neko pominje, pošto 23-24 je kraj tog ugovora, moraju da naprave novi. Ja mislim da je Unija igrača mislim sada da... toliko jaka i da se mnogo pitaju da jednostavno neće dozvoliti oni da se tu nešto desi, zato što je praktično, ako govorimo o lockoutu i ranije, to su uglavnom bilo je povezano sa tim nekim nezadovoljstvom košarkaša. Mislim da je danas taj odnos između lige i njih takav da kakav god da je problem da se lakše rešava i uglavnom se to rešava, znamo svi na koji način, ali mislim da su igrači kao igrači zadovoljni nego ikada, da su imali u bablu i te neke eksperimente u smislu da su hteli malo i da se politički više aktiviraju, što i treba da bude, pošto su oni naravno zvezde i to što jesu, ali to nije imalo neki efekat, tako da mislim da znaju gde im je mesto, zadovoljni su trenutno i mislim da tu neće biti nekog većeg talasanja. Da, sad je stvar sporenja taj, da li da... Jeste, da, ali rešiće se. Budžet bude baš ograničen. Jest. Ja mislim da će se rešiti. Evo sada je baš priča o Kevinu Durantu i možemo da se nadovežemo na Phoenix. Kako oni, šta se dešava sa njihovim salary capom, sa tim porezom na luksuz, kada su sada otišli nešto u neki minus. Ali ajde da pričamo o košaci, o tom trejdu. Dakle, da li ih vidiš, mislim na Phoenix Suns sada sa tom trojkom, Ejton je dalje ostao, tako, nije Ejton pomereno, tako, ali imaš Bukera, Pola, Durenta i Ejtona,
i ne znam šta god da ti je okolo, to mora da bude jednostavno tim koji juri šampionsku titulu. Vidiš, ja, Durant je neko ko je jedino titulu osvojao tamo gde već oproban sistem postoji, gde mu nije bilo mnogo teško da se uklopi, a Phoenix baš onako proživljavao neke krize u poslednje vreme i od koga su ispali, od Dallasa su ispali, je li tako? Da, u sedmoj utakmici, da. Ono kad su gubili 40. Da, da, ono, smejanje Luke, ovaj, da. Devinu Bukeru. Ovaj, ne mogu da imam neko sasvim veliko poverenje, pa ni u Kyrie Irvinga, ni u Kevina Duranta, kad to nije funkcionisalo tamo. Što nisu bili pravi zajedno? Zato što je očigledno New Jersey, kako sam rekao i malo pre, toksična sredina i franšiza, dakle, video si, ne znam da li si video, ali reakcija Kyrie-a, kada je video taj trade Duranta, rekao je, drago mi je da se konačno da je otišao odatle, tako da tu nešto nije funkcionisalo. Mislim da znaš, kada dovedeš Hardena, pa ti odi Harden, pa imaš Neša za trenera, pa odjedno posle 10 utakmica odi Neš. Mislim da kod tih igrača, tog kalibra, tog kvaliteta i posle toliko sezona, više novac nije toliko bitan faktor, nego se neke druge stvari gledaju. Konkretno kod Kairije jeste bio taj moment, ja sam ubeđen da je to što njega nisu podržali ni tokom perioda ono kada nije hteo da se vakciniše, ni sada kada je već bilo ovo sa tim njegovim postovima, tweetovima ili čim god, da nije tim stao iza njega. Kada jednostavno tako nešto osetiš, znaš, onda jednostavno, ali opet mi je, znaš, oni su ušli u neverovatnu seriju pobjeda. Oni su postali jedan od najdominantnijih timova u ligi. I onda odjednom da se pukne onako kao balon od sapunice, to mi je malo čudno, ali eto, možemo da posle Feniksa, meni su oni sada definitivno onako tim koji ću pratiti. Da vidimo da li je do Durenta, da vidimo da li je do Kerija, baš to što pričaš, znaš, da li mnogo, je to. Mnogo treba, znaš, sad to uklopiti. Mislim da Dallasu ovo nije ta sezona, da će, mislim, mogli bi da igraju play-off svakako, ali nije ta sezona u kojoj će da budu možda sledeća da krene ta saradnja Dončića i Kairija da daje rezultate. Ja ne mogu da zamislim iskreno tu saradnju, kako to funkcioniš. Kairija je igrao, ali Dončić propustio. Da, nije. Kairija je dao 29, Dončić je pauzirao zbog povrede, da, tako da još nisu se uparili na terenu. Ali, izvini, šta god da pričamo o Denveru, u Denveru postoji sistem. Da. I on ide, šljaka i sad, za sad ga drži na prvom mestu i to bez problema. Meni je najdraže bilo kada sam video da je Minnesota onako dobila Denver, ali kad su igrali dan kasnije Jokić yes, i Mari, minus 30 do plus 30. Bilo... Pa Mari čak i nije igrao u tom. Da, Mari nije igrao u toj pobedi od 30 poena razlike. Prelazimo na Denver. Ja sam zaista jako razočaran što nije bilo nekih većih promena. I vidim u kom pravcu ide ova sezona i zaista se najiskrenije nadam da grešim, ali oni će biti prvi na tabeli u regularnom delu sezone i siguran sam da neće doći do titule, zato što ima tu nekoliko jako bitnih faktora. Dakle, sada će biti All-Star pauza, svi ćemo da gledamo tamo te poteze, pritom ne igra Zion, to sam video da je vest što onako All-Star čini manje interesantnim, ali posle All-Stara ulazimo u završni deo regularnog dela sezone i onda ide play-off. Vidjet ćete mnogo niskih udaraca svih klubova kada igra protiv Denvera, dakle, Jokić će biti ozbiljna meta, i svašta će se dešavati u play-offu, tako da Jokić jednostavno nije fizički moguće da kada imaš ekipu gde imaš samo jednog igrača koji je sve, a nikada ne pamti ni jedan tim da je jedan igrač toliko značio. Insistiraće se na tome da ga provociraju, insistiraće se na tome da uđe u problem sa faulovima. I kada imaš dobre ekipe koje imaju nekoliko oružja, to će jednostavno koristiti. Tako da žao mi je što su eto Kyrie, Durant i još neki ozbiljni igrači bili na raspolaganju, a da Denver uopšte nije bio u priči. I na kraju šta su radili? Oslobodili su se Highlanda, što je super, i doveli su Bryanta, što je takođe još bolje. On može da odmeni Jokića. Ako ste videli, recimo, vidim da i nemojte zameriti što neću odgovarati neka pitanja, ali tu je Marko i već smo tu skoro 3 sata, vidim da dosta ima pitanja, nadoknadit ćemo sve, ali taj Thomas Bryant je najbolje odreagovao na poene LeBrona Jamesa, dakle on je udigao ruke kao da je on postao najbolji, dakle vidiš kod njega tu neku pozitivnu stranu, a opet svi komentarišu Davisa koji je na klupi bio prilično nezainteresovan za to što se dešava, tako da meni je drago da je Bryant u Denveru, ali očekivao sam više i kažem još jednom, dakle bukvalno da sam neko ko se pita u Denveru, rekao bih hoćemo Kyrie, hoćemo Duranta, koga god,
sklonite Jokića i staviš ih sve u vrstu i kažeš birite, eventualno Erona Gordona isto sloniš zato što je on zaista neko koji je značajan timu. Jamala Mareja bi dao. Jamala Mareja bi ne dao prvog, nego bi dao, dao bi ga onako usput kao evo, da, hođete Porter i sve, evo vam i Mari. Zato što mislim da će biti problema sa Marejem baš, baš, baš kada dođu te glavne utakmice, zato što sam ubeđen da on misli da je prvi igrač Denver. I razmišljam samo onako kako bi funkcionisao tim Denvera da su Kairi i Jokić zajedno. Dakle, dva takva genijalca, toliko igrači koje ne možeš da uporediš ni sa kim ikada. I onda sve u svemu, eto, to ostalo je u tim, ostalo na tim snovima, pritom Bogdan Bogdanović je na raspolaganju i ne nudiš ništa za njega i ne razmišljaš, imaćeš dva srpska igrača, bit će tu hemije, bit će nešto dobro. Da, meni za Bogdana mnogo žao jer izgleda da je Atlanta ništa. Pa da, ali, da... bit će u play-offu, bit će ili u play-inu ili već kako da. God, tako da ne bih njih otpisivao, ali tamo očigledno nešto ne funkcioniš isto, to se vidi po Youngu i njegovim reakcijama i žao mi što je u takvoj sredini, ali on igra konkretno dobro. Evo, zašto je super oslobođenje u Highland? Pa zato što ne funkcioniše momak sa ekipom. Dakle, on je jedini koji čak i sa Jokićem na terenu ima nešto plus 2, plus 5. A kad je on na terenu, Jokić nije to nešto minus 30. Ima problem sa trenerom, dakle, momak koji je previše poleteo. I dakle, on je taj treći igrač koji vjerojatno misli, aha, ja sam budućnost Denvera, možda i sadašnjost, koji uzima toliko nekih nerezonskih šuteva i eto, ja kad sam pričao Highlandu da će sa njim biti problema, niko mi nije verovao i žao mi je što sam bio ovaj, u pravu, ali daj Bože da grešim, kažem još jednom i da Denver bude ekipa koja će ići do kraja, ali plašim se da će to teško ići. Marko, li imaš nešto da pomenemo u NBA ligi ili generalno imamo još jedan free bet da ispucamo i da pozdravimo ljude il, hvala ti puno još jednom što si zaista izdvojio vreme, evo 22 a znam kada ti je danas počeo radni dan, mogu stvari samo da pretpostavim kada si počeo da razmišljaš o svemu što te čeka danas i hvala ti što si ja tu ušao u novi dan sa nama, nadam se da ti je bilo hvala interesantno. Hvala, tu sam uvek ovaj imam toliko nekih mnogo razmišljanja ovaj, koja ne mogu baš da ni podelim tako olako u prenosu, znaš, ni u studiju, jeste. Niti me bilo ko pita, ipak ovaj, imamo čoveka koji treba da priča o tim stvarima i mnogo bolje zna da to radi, mnogo zna bolje košarku od mene, Miće Berić, jeli, koji je stručni konsultant za utakmice Partizana. I, ovaj, i onda ja tako nekad kad razmišljam, ostane mi u glavi i ovaj, onda mogu da doćem ovde da se... Da, ovde si uvek dobrodošao i vidiš, drugačije, jednostavno tamo da. Ipak moraš da budeš u okviru naravno, nekih... Da. Niti imaš dovoljno vremena tamo da kažeš sve što a hoćeš. A ovde je potpuno opušteno i zato ljudi vjerojatno to i toliko vole i evo, trenutno imamo preko 2.500 ljudi u lajvu. Vanček, možda ugasiš ovaj pol, da vidimo šta ljudi kažu, da li će neko preteći Lebrona, kažu da neće niko, 53%, Luka Dončić 40% i Kevin Durant 6%. Videli ste da smo improvizovali, da, inače, Dave, spremam se za šišanje, ne brini ništa, jedva čekam, bit ću i više nego zadovoljan da se ućelim ako Denver bude prvi. To znači da Jokić je, ono, ne, ispratio sam to, ti ćeš da se ošiš ako Denver osvoji. Ne, ne, ako Denver bude prvi u regularnom delu sezona, ako Denver, ne znam šta da ponudim, ako Denver, sve nudim, dakle, sve na stolu, ako Denver bude šampion, toliko ću biti srećen da, ono, biću ćela do kraja života ako je to potrebno. Čekaj, Denver će biti prvi u zapadu ili prvi, prvi u ligi? Prvi u zapadu, biće sigurno. Tako da to ne dolazi u obzir, tako da ja se ćelavim, biće ćela negdje tamo, možda čak i ranije, pošto mislim da će obezbediti prvo mesto ovaj, nekoliko nedelja ranije, tako da to ne brinite, to vam je završeno, ali šta ćemo s Denverom u play-offu, to će biti, ovaj, biće muka. Treći free bet... smo rekli da je neko šarkaški, ajde ovako, znate da smo, odnosno ako ste pratili, odlučili smo da vam preporučimo knjigu, album ili pesmu i film u svakom podcastu, pa ćemo to kombinovati ja i Kuzma, za koga se nadam da će sigurno biti ponovo u studiju od ponedeljka, ali eto, ja sam preporučio film Majstori, nabrojite tri glumce iz tog filma i... ko prvi odgovori dobit će taj treći free bet i onda je zaista vreme da završamo. Marko, kad ti sledeće nedelje da ja znam zbog gledanja. Ponedeljak klasika i onda četvrtak, ne vjerujem da ćemo ubacivati nešto dodatno, ali kad ide,
kad četvrtak počinje kup, ili tako? Da? Tako je, da, pa vidit ćemo odnosno na to kad je derbi i kada je studio slobodan i kada može da se radi. Tako da nema šta, ne znam što ljudi ovdje govaraju 14, ne znam kad sam postavio pitanje oko glumaca, ali evo, Larry Bird kaže Diklić, Mirjana Karanović i Berček, Vanček, jel potvrđuješ da je on prvi odgovorio, to su tačni odgovori, odnosno to je troje glumaca koji su bili u Majstori. Legende, tako da nema šta. Još jednom da vam kažem da možete da vidite naš sajt, tamo je ujedno i shop, to je nešto što smo zajedno sa našim drugarom Veljom iz Joga otvorili i to je nešto što ćemo naravno promovisati u svakom podcastu. Čuli ste Kuzmu, čuli ste Marka. Marko, li imaš još nešto baš za kraj? Nemam, da, gledajte i dalje Evroligu na Sport klubu, da tako nešto kažem. Da, kako završamo i prenose. Da. Da, je čoveče, sad pauza od dve nedelje, onako malo mi je to, ali kad se vratimo, tu će biti i Evroliga i prozor i naradit ćete se ti i Kuzma, mislim, naradit ćemo se svi na Sport klubu, to je... Hoćemo, to a šta je, sutra radiš? Sutra kažeš Monako, jel? Monako Aso. To jest danas. Ili Aso, Monako, nemam pojma. A, pazi, pitanje za tebe, za free bet. Ja radim Baskonija, Žalgiris, šta radim posle toga? Jesi vidio po planu? Nije košarka. Košarka je. Ali FIBA internacionalni kup. Jao, video sam. Da, dakle... Gde se igra? Opet Tenerife. Igra se na Tenerifama i meč koji mislim da nećemo prenositi zato što nemamo gde je prvo polufinale između ovih Grand Rapidsa, ovih filijale Houstona, gde igra Jared Culver, to će biti interesantno, i Brazilaca, San šta god. Flamengo, nije? I onda, mislim da nije, a onda imamo, ja prenosim Tenerife, Monastir. Monastir je ekipa iz Tunisa, gde igrao je Michael Roll do pre nekoliko nedelja, pa je prešao u Pariz, ali ima reprezentativaca Tunisa i igra Jerome Randall, tako da nisu nepoznati, ali eto. I na Tenerifama igraju stvarno opet, tamo je bio već. Opet, da, jeste, pa tamo je očigledno ono neki dokumentarac o tim ostrovima, ludilo čoveče, nastali su vulkani, mislim, tamo je bila neka erupcija, nego bila neka erupcija, mislim, naravno, ja kad gledam emisiju o nekom geografskom predelu, naravno, razmišljam o košarci, ali bre, bila tamo prošle godine ozbiljna erupcija, ono, stvarno je... Nekad si rekao da si gledao dokumentarac o Tenerifama, a pre toga da su često domaći rekao da nije neki FIBA dokumentarac, zašto kao tamo biraju. Ove, ali da, eto, sutra od 10 sati uveče možete gledati posle Eurolige i FIBA internacionalni kup, a za vikend, mislim da je u nedelju, da, u nedelju je finale. Jutro sam prenosio Australijance, oni ulaze u polufinale, sada igraju taj play-in turnir i tamo interesantno, tako da eto, ima pored Euroligi još te neke košake na našim kanalima. Zašto voliš da radiš Australijance? Hmm? Zato što su prepodne. Obožavam. Mnogo je lakše kad komentariš prepodne. Jeste. Generalno svaki posao raditi nego uveče. I čini mi se... Nekad dođeš u 8 uveče da radiš. Ne, da, zna da bude. Posebno u mojoj tvojoj situaciji kada porodica, klinci, ludilo, ali... Tako. Australijanci su mi interesanti zbog toga što zaista je tamo energija drugačija. Dakle, oni jesu odvojeni od celog sveta i tako se i ponašaju, tako i izgledaju. Dakle, tamo je košarka kao u Americi, pa još opuštenije, a opet imaju neki vibe, pune su dvorane. Dakle, prilično atipično i, kažem, dopada mi se, ima tamo u svakoj ekipi poznatih igrača, bivših NBA igrača, kvalitet je takav kakav jeste i, kažem, volim. Volim te Australijanci i često razmišljam kako bi izgledali neki igrači odande da igraju u Euroligi. I obrnuto, tako da o tom potom. Mislim da bi Mike James bio idealan za australijsku ligu, da šutira 60 puta ili ima 70 poena i da mu svi tapšu i da je tamo glavni kralj i da ostavi Euroligu na miru. A mi ćemo završiti sa ovim i ovaj podcast, dakle evo skoro 3 sata. Hvala vam puno što ste bili uz nas, velika gledanost, ali očekivano posle pobjeda i Zvezde i Partizana. Sa vama smo ponovno ponedeljak i trebalo da imamo vrlo interesantnog gosta, tako da budite uz nas, možete da vidite sajt, gledajte meni Kuzmu u nedelju uveče, ali na RTS-u, ne u podcastu. I to je to, šta da vam kažem, uživajte, vidimo se u 135-ici u ponedeljak.